ja nikada nisam govorio da sam ja nešto naročito originalan ili šta ja znam. Ja sam u stvari konglomerat, skupljao sam najbolje od Pepe Gonzalesa, od Estebana Marota, od Josea Ortiza, od Raymonda Mašerua Krcka, jel? Od Blueberrya, od Hermana, od Kastilja, od Jesusa Blaska. Tako isto i crtači. Skupite malo od ovog, malo od onog, ne znam nešto, i onda stvorite nekakav svoj stil. Jel? I onda postanete prepoznatljivi. E sada još, ako imate sreća u životu da ste videli onoliko filmova koliko sam ja video, da ste pročitali toliko stripova koliko sam ja pročitao, da ste imali majku koja je bila, nije bilo obrazovana žena, pošto je imala samo osnovnu školu, ali je bila fantastično načitana i otvorena prema svemu. Ona je mene kao klinca od 2 godine vodila u bioskop. Ja sam se gledao da se odvojim od gomile crtača koji isto tako znaju da crtaju kao i ja, da se ipak po nečemu razlikuju. I onda, čekaj, kako da kažem, opremaš konja onako čime imaš. Ja sam krenuo na neke doze humora, omaža, ubacivanje savremenih, recimo, stvari u nešto staro. Jugoslovenska produkcija stripa se bazirala bukvalno na agencijskoj kupovini materijala. Tu je došlo do nekih raslojavanja 60. godina, pa su onda, recimo, Borba i Kekec su se bili okrenuli francuskom stripu, a Dnevnik se, recimo, isto oprostio od američkog stripa. I otišao na Italijane. Tako da. Podcast Kava Rakija, Bane Kjerac. Dobrodošao. E, bolje vas našao. Kako si? Pa dobro sam. Kao i uvijek. Dolaziš... Sad sam u najboljih godina. Pa, pazi, ima i toga jer čovjek i sazri i emocionalno i saznanje. Pa ne, to je jednostavno svašta mogu i za sve ima opravdanje. E, to i nije loše. Ne, ovo ne mogu, ali kad nešto hoćeš... Ja nema šta ne mogu. Da. Samo kad hoćeš. Da. To su i neke godine ono kad nekako i možeš sebi da priušiš neke stvari i da iskuliraš i da odmoriš i da... Pa jeste, nije mi stalo do perfekcije kao nekada. Aha, nema tog onog mladalačkog mora sve da bude. Jeste, pa onako prilično opušteno, na tenane, polalinski, jel? Tako da. Sa uživanjem. Kad ustaješ, kad se budiš. Pa ne, zavisi koliko zavim noć. Ja sam inače noćna ptica. Noć je nam možda najlepše raditi. Pa jeste, kako da kažem, preko dana, onda naravno kad se puštaju metalčine i šta ja znam, kad se komšijama diže kosa na glavi. Sa gramofona? Sa gramofona, naravno, pa sa čega drugog. Ploča ima tu magiju, a i najbolji nosač zvuka... Pa nije. Nije? Nije, to je fama u stvari. Aha, mislim, to je više onako... Ako ćemo pravo i tehnološki gledano, mislim, ploče su u stvari daleko iza, recimo, savremenih tehnologija. Nekompresovanih, da. Pa imamo ja i bilo nekompresovane fleke. Zašto ploče? Smejaćete se. To je jedini način koji će me natjerati da ustanem od stola, jer moram da promijenim drugu stranu. To je zapravo dobra ideja. I ono, konstantno se čovjek razmrda i vrati. Ne, ja sam se pre nekih 8 godina vratio vinilu iz jednog prostog razloga, zato što sam naskupljao negde oko 300-400 hiljada MP3 fajlova. Bilo je nekada neko zlatno vreme galaksije i šta ja znam, kad sam mogao sa neta skinuti sve. Kada sam ja počeo da skidam kao neke određene albume, na primjer skidaš Deep Purple in Rock, a onda u istom tom folderu su svi ostali albumi, pa ajde, svučeš i to. Da, ajde što da. Ja sam se odjednom našao na jednoj ogromnoj količini MP3 fajlova s kojima jednostavno nisam znao šta će, jer to više ne možeš ni izabrati šta ćeš da slušaš. A najviše me u stvari užasavalo to što to prokleto dugme, taj forward ili next ili ne znam nješta, a odjednom sam shvatio da ja ne album, nego pesmu jednu nisam praktično celu slušao. Nisi mogao da izdržiš da ovaj... Da, ne premotaš. Samo me zanimalo šta je ono sljedeće, ovo, ono, tako da... Izgubio sam sebe kao slušalca.
Počeš u nešto drugo, one su ritual. To je nešto što te veže za nešto, za neko vreme, za neku uspomenu, za nešto što zaista... Doživljaj taj. I doživljaj, da. Posebno razlika je u umotu i tako. Ako ništa drugo, makar možeš da je pipneš. A to je danas ipak nešto. Možeš i da vidiš kako ovaj taj zvuk. Zamisli, zamisli razliku između ovoga i tih tvojih 400.000 MP3 fajlova. Pa ne, mislim, ja nisam toliko čistunac pa da me nervira, recimo, na primjer, komprimovana muzika kad neke distorzije, šta ja znam, ovaj. Ali, ne nervira me, naravno, ni krckanje ploče. Više volim, u stvari, nove ploče koje manje krckaju, naravno, one kršine, to više neće ni da stavljam na gramofon. Ali, ploče imaju, kako da kažem, najprostije rečeno, imaju neku dušu. Vezujete se za to. Ono, manje je više, u stvari. Pa ne, ja se sećam, recimo, onoga dana, to je cijele te nedelje, kada sam trčao u Jugotonovu prodavnicu, čekao sam ploču Stormbringer od Deep Purple. Šta je danas na tom mjestu? Pa ništa danas nije na tom mjestu, zato što vam je sve dostupno i sve što vam padne na pamet. Ne, nego na mjestu te prodavnice, šta je danas? Kafić. Da, to više, takve stvari više. Bila je fora bude kafić, a dobro, postoji još Jugoton, ne. Postoji još Jugotonova prodavnica, postoji u Beogradu. Mislim, to čak se i zove Jugoton. Jel? Da, ovaj, ali Jugotonova prodavnica ovaj, u Novom Sadu, to je već davno zamrlo, izumrlo to, ovaj, nema više toga. Ali bilo je, recimo, interesantno, ono ustajanje u 7 sati ujutru, sedanje na autobus, ovaj, trčanje u 8 sati se otvara prodavnica. I pitanje ono s vrata odmah je stiglo, kao nije. I tako nedelju dana, svaki dan, mislim, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, ja trčao da vidim je stiglo, u petak je konačno stiglo. To ushićenje. To ushićenje, uzimaš Stormbringer u ruke. Ja stanem na železničkoj stanici, što je udaljeno od centra gde sam to kupio. I naravno, nemam strpljenja sada da ja to nosim kući, nego kod drugara koji živi u centru. Odmah kod njega na slušanje, iako znam da on ima neku kršinu, tosku ili neki derač ploče ili ne znam nešta, to se odmah kod njega i daj da slušam. A koliko je to koštalo da? Možeš li da sad da pretvoriš u današnje pare? Pa mogu, recimo. Ploča bi bila u današnjem novcu ta nova, bilo bi recimo nekde oko 900.000 dinara. 1000 dinara? Najviše. Znači mogle su da se priušte. Tako, a tada? Je li tad bilo ništa ili ipak bilo... Bilo je dostupno. Većini ljudi je bilo dostupno. Znači i tad je bilo skoro ništa. Jesu, da. Mislim, ono, nismo se previše nervirali ako, recimo, neko posluži tortu na ploči pa i seče još tu tortu na njoj, odeš pa kupiš novu. Kao sa stripovima možda, isto da. Tako. Nama se kosa dizala na glavi od ovih ploča koje nisu kod nas izdavane, koje smo dobavili iz... Iz Londona možda i od drugara. Da, i to drugarac. Smo veliko oči u glavi. Aha. Lako je bilo, recimo, za ploče, lupam Deep Purple ili tako nešto što je kod nas objavljivano po licenci. Recimo, od Grand Funk, na primjer, nikad ništa kod nas nije bilo izdato. I to kada je čovjek doneo iz Italije, Closer to Home, ju, pa to je bilo ono u belim rukavicama stavljaš na gram. Jel, taj koji imao te ploče bio ono, glavna faca, ono, dođe ekipa i sluša. Nije to onda bilo u tom obliku baš. Nisu se glavne face onda na taj način formirale. Aha. Glavne face su se formirale kroz crtanje stripa. Ne, glavne face su se formirale tako ko je najviše lagao. Dakle, možda neki budući scenarij za proisteka. Pa ništa, tako onaj penzioner kad pita doktora, znaš što, pa moj komšija kaže, evo ima 75 godina, pa kaže ono one stvari sa njegovom ženom tri put nedeljno, jel? Kaže, jedva sastavim po 6 mjeseci, rekao ovoj, doktor, ima li tome lek? Kaže, pa ima, pa koji je lek? Pa laži i ti. Da, tako tako su kod nas glavni frajeri bili oni koji su nešto malo modernije oblačili, imali više vremena da zaližu kosu, puste zlupe. Kicoši, što bi rekao. Kicoši, da, i koji su bili dovoljno blagoglagoljivi, pa da kažu, ej, bio sam sa ovom iz 8. razreda ili sa ovom iz 2. srednje ili ne znam nije. Kao Miki Manolović u Grlom u Jagode, pa možda, tako, prilike, da. Pa da. Koji su... A čekaj, kada smo pričali već o muzici, jesi ti zakačio ove, to jest jesi, nego da li su one zakačile tebe, kasete? Kako da ne. Imaš li prema njima ovaj, emociju? Ja i dan danas slušam kasete. Ovaj. Zato što sam nekada je bilo popularno, pustiš radio emisiju. Moliš Boga da ne pričaj pre. Moliš Boga da ne pričaj, ovaj. Ali bile radio emisije veče uz radio, recimo, ovaj, onda...
ovaj randevu s muzikom Novosadski, pa sastanak u 9:05, za razliku od prokletog minimaksa koji je pričao tokom cele pesme, niš nisi mogao snimiti, jel? Ali ove emisije su bile takve, oni su čak puštali po cele albume. Namenski, baš zbog toga. Vlado Džet je jedno vreme od 220 cele albume puštao, samo izređe nazive pesama. Pa se kaseta imaš ceo album. Kaseta imaš ceo album, ja sam recimo Guns N' Roses, Appetite for Destruction imao, sam 202 snimljen, čim je izašao. Dakle, pratili smo sve što se tiče muzike. Jeste, ali najzanimljivije je ipak bilo ono te emisije večer za radio randevu s muzikom, to praviš neku vrstu svoje top liste, pa čekaš ono sa dva prsta i ona... Raki, da, potežeš, da. Jeste, i onda kada čuješ, kada ovaj najavi neku pesmu, onda naravno pritiskaš što pre da bi uhvatio početak. I onda nije bilo pričanja u toku te pesme. Najgore su bile emisije gde su puštali samo muziku. I onda ti snimiš, recimo, sve, pa pošto presnimiš onda ono što ti se sviđa, ali nemaš pojma ko je i šta. Da li je to isto donekle, kad neko i objasni šta je nekako pomagalo i percepciji pesme i... Ja sam imao jedan disk koji sam zvao nepoznato i nikad neće saznati ko je. Tu je bilo nekih 20 pesama koje sam tako skinuo sa radija i nisam imao pojma ko je. I... Sva sreća, pojavili su neki programi za pravo. Shazam, da. Da. I tako da mi je sad ostala jedna jedina pesma, ali nažalost nisam sačuvao snimak, pa ne mogu da saznam koja, ali imam je u glavi. Jednog dana će nešto ucvirati, pa možda pustiti. Ali saznao sam svih tih 20 pesama koje su. Bila je jedna pesma, pljunuti Iron Maiden. Gdje sam ubijen glas i ritam i sve. Pošto nisam već bio neki poštovalac Iron Maidena, to me je bilo natjeralo da preslušam sve njihove albume da nađem tu pesmu i naravno nije sam je našao. Da, posle se ispostavilo da je to pesma od Blue Oyster Cult. I to je jedna vrlo netipična pesma za njih, uopšte ne liči na ono ostalo što su oni radili. Jednostavno, pesma se zove Up to the Hills. I nikad ne biste rekli da su to oni radili. To su Maideni ono jedan na jedan. Jesi zavoleo Maidene dok si ih morao slušati? Ne, Maidene sam kasnije zavoleo, zbog nekih drugih stvari. Recimo, ne volim ni sada Maidene sa Paul Dianom. To mi je onako lepo. Njanjavo, nikakvo. Da. Kad je Bruce Dickinson došao, to je bila neka druga priča. Da, i ta oštrina i ta snaga, što je on imao. Onda su posle ušli u onu moju ligu, recimo. Sa kojim drugim, recimo? Pa dobro, ja nisam baš ono ograničeno. Da bude žanr, čak ni žanr metala. Aha. Kod mene se na gramofonu svašta nađe. Nađe se i Enja. A Orinoco Flow i tako? Ne, svi albumi. A, svi albumi? Pa da, nađe se Lovina Mekenit, na primjer. Dosta volim i tu keltsku narodnu muziku, imam i klanad i te stvari. Koja te onako i opušta nekad dok radiš malo i napravi presek. Pa da, u domaćoj muzike slabo imam, to moram da priznam. Šta imam, Time U grupu i... Šahana. Nemam šta. Ajme i u grupu i drugi način. To je to. To je tri albuma. Imam i naravno imam nekoliko albuma Đoke Balaševića, ali to već ne slada u to. To je više za moju suprugu. Ali što se tiče metala i tako tih stvari, mislim tu sam za sve žanrove. Uvijek kupim ono što je najbolje. Može i power metal, može i trash i speed metal. Pa trenutno sam zaokupljen diskografijom Dimmu Borgira, tako da. Znači, volim ja i ekstremne stvari. A, lepo. A opet s druge strane, mislim, sa svojim bendom sviram nešto sasvim deseto. Možeš li reći našim gledalcima šta sviraš? Koji instrument i koji žanr? Pa bubnjar sam. Ja sam najbolji bubnjar među zubotehničarima i vjerovatno najbolji zubotehničar među bubnjarima. A da li si najbolji muzičar među stripađima, odnosno stripađima među... Ne. Nisu. Gera je daleko bolji, recimo, gitaru. Da, on svira bas gitaru ili gitaru? Ne, gitaru. Gitaru. Bluzer, onako, to baš da. Da li ima u bendu onih fora sa bubnjarom, basistom, ono, kao onih šala? Ne. Pa, recimo, prvo pravilo za bubnjara je kada nešto zezneš u pesmi, onda samo mrko pogledaš basistu. Pa dobro, to još nik Mason provalio bubnjar Pink Floyd, evo. Ovo je dobro, ne? Pa da, imam svoj bend, mi smo tribute band za Creedence Clearwater Revival. Creedence su meni jedna od omiljenih grupa. I stvarno,
Otkako su se oni pojavili, da ne kažem otkako sam se ja rodio, znam tih njihovih 40 hitova na pamet, tako da mogu u ponoći da ih sviram, tako da. Zamislite bend koji je imao 40 hitova, recimo, u 3 godine. To su naređali bukvalno, mislim, onako jedan... Došli, izdominirali... I posvađali se rastu. Ćao, zdravo, da. Da, da ima dima, ima i vatre. Ne, mislim, ono, oni su bili nevjerovatna grupa, ali ne samo to, oni su baš i muzički vrlo zanimljivi. Tako. Da li su oni, možda neko od tog benda saznao za vas? Ne. Ne, ne. Pa ne. Pa otko znam sad u ovom vremenu, možda maila ili neki... Ne, pa mi se ne eksponiramo tako, mi smo... Više za svoju dušu. Amaterski smo bend, mi čak neke stvari smo morali da propustimo, zašto nemamo licence. Copyright to. Pa ne copyright, mislim da se to je manje više, neka dođe tankovima po to. Imamo mi Buđanovce i tako. Da. Ne radi se o tome, radi se jednostavno o tome da se sada, da biste negde nastupili, morate da imate neku ćagu od... Da, neki papir, jest. Neki papir, da ste muzičar, ne znam, jest, prave sad. Apsolutno su, recimo, sve nas amatere, onemogućili da imamo javne nastupe, da pokažemo šta znamo, da se hvalimo. Da se ubije scena, da, ta. Pa ne, mislim, ono čoveče, i onda moramo, recimo, da zaključujemo ugovor, da slavimo moj rođendan besplatno, ja ne znam, nešto, mislim, ko šta. Tako neke stvari. Znači, to je sada tako za amaterske bendove. Veoma rigorozno, veoma nezahvalno. Pa dobro, znaš šta je, mislim, za ove profesionalne bendovi, te zgaroše, okej, to mislim, ono... Da, od toga žive, od toga rade i... Žive od toga, neka plaćaju porez u redu, neka ide caru Sarajevo, jel? Jedino što je kod nas to malo pretjerano. Da, baš su to zakomplikovali. Ti si u stripu isto često svojim autorskim stripovima ubacivao elemente muzike koji su neki način dočaraju možda, naročito koji vole taj žar. Pa celu seriju Cat Claw u Švedskoj je bila i nazvana kao rock'n'roll komedija. Aha, dakle, tako su rekli, da. Pa ne, baš na naslovnoj strani piše Cat Claw rock'n'roll komedija. Gde si ti... Da, oni su to pravilno shvatili za razliku od mnogih naših koji misle da Cat Claw parodi. A, koji gledaju, aha, ovo, a... Meni se mnogo sviđa u tvojim stripovima, naročito Cat Claw ili... I u Kobri, recimo, ti neki mini elementi koje ti ubaciš, kao i stripove mnoge što si radio i za dnevnik, gde ubaciš nekog iz redakcije ili neku minijaturu, onako, to je meni vrlo interesantno, se razbije. Dobro, autor treba da se razlikuje od drugih autora, mislim, ono. Da, da, su lični. Mora da nađe neku specifičnost i nešto što će samo on, recimo, na primjer. Kao La Salvi, što je, recimo, ubacio one kobasice, puževe. La Salvi je onaj malo seksi karikatura, Jakoviti, da. Dobro, evo vidi ovako, nije Clapton tehnički ništa neki naročiti jači gitarista od gomile takvih, jel? Ali on to ima nešto specifično u sebi što samo on koristi, jel? I zato je Clapton. Crtači stripa, Žiro. Ima Blueberryju, ima tu neku žicu da je samo Žiro. Herman, koji je vrlo sličan u stvari i tehnički su obojica na istom nivou što se poteza tiče, je opet sasvim različito. Da, jeste različito. Tako i ja sam se gledao da se odvojim od gomile crtača koji isto tako znaju da crtaju kao i ja, da se ipak po nečemu razlikuju. I onda, čekaj, kako da kažem, opremaš konja onako čime imaš. Ja sam krenuo na neke doze humora, omaža, ubacivanje savremenih, recimo, stvari u nešto staro. Pa sve imao teškoće, recimo, u Cat Claw, na primjer, ovdje se spominje ne znam nijakoj bend koji je zastarao i koji svi zaboravili, pa je zamenjen ovdje sa Tarijom Turunen u ovom novom. Da kao malo bude aktuelno. Jedino je Mili Vanili ostala kazna za uvek, slušanje. Da, Evergreen. Da, ovdje je bilo Halloween. Pa ne, na jedno mjesto se kaže, reko ko nije čitao ranije epizode, neka presluša ceo CD od Mili Vanili. Veća mu kazna ne treba. Da, da, za kaznu u stvari. Ti to pokušavao da porodiš sam sebe. Sam sebe da... Da izgradiš sam sebe. Koliko je to taj proces dugo trajao. I da li si u jednom trenutku kao rekao, to je to, kao to je ta žica moja, to sam ja, ili je
Ono. Ja imam neke stripove koje sam radio kao klinac i tamo već postoje takvi neki elementi sa tim. Znači, već si rođen sa time, faktički. Sa, pa da. Ovaj. Sa tim to nešto. Da, sad će se baš radio sam neki strip 1971. Jel? To znači, još daleko sam bio od profesionalca. To čak nisam ni nudio nikome, taj strip. Ovaj. Sad će se to je bila neka borba bendova, to je onda bilo ovaj, popularno. Ovaj, igranke, tako zvane. Ovaj, pa se baš srećam, ovaj, da sam tamo stavio jedan kako se žalio na sredbine, kaže, ej, strefio mi maler, znaš, ovaj. Kaže, kakav maler, kaže, pa pukla mi žica. Evo, možeš misliti, znaš te, pa bila je jedina. Pa šta mi reče? Evo, posle isti taj što je bio prenet u Tikvana, ovaj, ne znam da li ste čuli. A Tikvana, ne znam, da, zove heavy metal i hard metal magazin sam radio, onako po jedan kajiš. Tikvana, to je u stvari, bio klinac koji je imao bunde umjesto glave. Bio, znači, bukvalno Tikvan. Tikvan, da. Da, i on je imao te tako neke kao heavy metal fazone. I... Skoro si okačio na Facebooku, mislim, Car Dušan i... Pa da, i to iz 80 neke. Dobro, to je onaj period, kako da kažem, izađe epizoda Robina Hooda i Vitezova i šta ja znam, aj sad ćemo da crtamo. A, ja bih sad ovo, ja bih sad ono. Izađemo od Esti Blaze, sad ćemo da crtamo ovako. Izađe Rip Kirby, ne, mislimo, izađe Daredevil, jel, juhu, rani superheroje. Izađe Daredevil, a ja volim Princa Valijanta, šta ćemo? Onda Slavko Pejak, moj budući kum i autor stripa također. Onda smislimo strip koji će se zvati Zlatna garda. Pa znači to su sada ovaj, neki gardisti Dušanova, cara Dušana, koji su svi imaju neke čudne kacige, super herojske. Jedan je veš sa strelama, jedan sa mačem, jedan sa kopijom i ne znam nješta. Praktično ekipa kao osvetnici. Jel? Pitanje je možda u kom je to, možda je moglo i da ode, da se desi, da ode u nekom smeru, ko zna. Ne znam, nama se to činilo, ono, i hajde. Cool. Kakve, pa to je najbolje na svijetu. Da, nema ništa bolje. Pa šta ćeš ti sa klinac, 13, 14, 15, 16 godina, mislim, ono, da te ulazi u sve stripa, ovaj. Postaje svestan u školi kada crta nešto da je njih 20 okupljeno, ju, kako čovjek crta. Kako je strava, da. Da, ili ovaj, dođe komšija ti nešto crtaš, ju, pa hoćeš ti ići u umjetničku školu, pa ti znaš, mislim, i tako dalje, tako. Tako to kreće. Onda kreće, ono, raste ego, jel? Da. A da li je ego nekad i potreban da bi nastalo, na ovaj, ili ga treba držati na nekoj? Ego treba uvijek držati na uzdi, ovaj, a doza samokritičnosti je pod obavezno za svakog pravog i poštenog autora. Ne previše, ali ono, ili... Ne, treba baš... Treba sebe... Da, ako već nemaš to u sebi, mislim, ovaj, tu dozu samokritičnosti, onda makar ostavi ovaj, da prespava. Pa sljedeći dan kada pogledaš taj isti crtež, vidjet ga istim drugačijim očima i vidjet ćeš. Objektivnije možda. Pogrešio, da. Meni je i dan dan žao što sam neke stvari ostavio jedan dan, da trebao sam da ih ostavim nedelju dana. A da, sad neke stvari kad su prošle godine i sad kad pogledaš neke svoje stripove, kako ih doživljavaš, jesi onako... Ko smijurija, mislim. Ono. Pa jeste, sad gledam one prve epizode Poručnik Katara, onda je smiješno. Sada da sam neki urednik i da mi je došao klinac sa tim da to objavi, ja bih rekao Marije. I... Ali to je lepota, baš smo pričali s Aleksom, ta nesavršenost i kako nešto evoluira i ta lepota je u tome. Pa nije više lepota što je to onda bilo bolje od ostalih. Zamislite ko ostali, kakvi su bili. Da, da. Šalim se, ali. Pa ne, da, po svaku ima neki svoj razvoj. Herman je davno rekao, čovjek crta tako kako crta. Kaže, u jednom momentu on napreduje i napreduje i napreduje i dođe do nekakvog nivoa i onda se tu zadrži. Kaže, i onda odjednom napravi onaj korak od 7 milja, gdje ga više ne možeš praktično ni prepoznati kao onoga ranijeg. I onda nastavljaš i onda to dolazi onda do deklinacije, ali dok dođe do kraja deklinacije, onda više nisi ni ti. I to tačno vidimo u stvari kod Hermana. Vidimo one njegove prve epizode, recimo Jugurte, Bernarda Prensa, to jest Prinsa, jel? Komanča... Ne, da, i prve epizode Komanča. Komanče, da. Da, i onda odjednom vidimo onaj njegov skok na Algernon, na Brauna, kada je počeo da radi za Boju. Da, i drugačije mu je nekako linija. Na rapidograf, da, prešao je čovjek na rapidograf, manuo se četkice, manuo se svega. Prešao na rapidograf i striknu za kolor počeo da radi.
Zato je onako bilo, baš sam gledao, nije čisti, ali praznikav je ovdje vamo namunjeno. Tehnički urednik, politike na zabavni, koji je tako bio toliki kreten da je naložio litografijama u štampariji, da tog praznog Hermana sivim bojama pokrivaju kao da ga onako lošu i tako te stvari. Da, bude onako blago nakaradno. Dobro, ali Herman je tu napravio taj korak i onda od toga kreće u stvari i Jeremiah, tako? Da, Jeremiah, jest. Da, ali to je onda već i tehnologija napredovala, stripovi su počeli da izdaju u boji i počelo je naravnosti da se boji. Da. Znači, nije više bilo ono nelikovno litografsko farbanje stripova, nego baš umjetnički kolor. Pa tu onda imamo, recimo, Hermana su kolorisali i Pakek i Freymon, i to su onda bili pravi kolori. Ja se sjećam, Sidney Slaković je kolorisao neke epizode Abrahama Stone od Joe Kiberta. I to je bilo isto na jednom visokom nivou, za razliku recimo od onoga kada su Blueberry-a farbali u... Napljeskali. Napljeskali, samo nisu imali vremena, pa onda cele površine jednom bojom farbali itd. itd. Znači, taj korak od 7 milja i onda odjednom Herman pravi još jedno, doduše ne od 7 milja, milju dve, ali prelazi na kolor. I to vam je jedan razvojni put. Kod mene je isto išlo tako. Imao sam prvi početni period ugledanja malo na Holdaveja, malo na Johnnyja Romitu, malo na Postera. Što se ti šališ malo ono plagerizam, kutak za plagere i što se malo šališ. To je učenje. A to je sve inspiracija i sve to, jedan veliki bućkuriš. Pa dobro, na kraju krajeva i Foster je samo uzeo jednu scenu od Remingtona, primjernog slika. Dakle, uzori su ti... Uzori su mi bili različiti, a sva sreća, kod nas je produkcija stripova 60. godina bilo tako da sam imao dobru, lepu gomilu uzora. Imao si, tada baš smo spomenuli malo pre Kekec koji je... Kekec je bio izvanredan, mislim. Na kraju kraju u Kekecu sam prvi put vidio i Blueberry. Ali ne Blueberry, za mene je u stvari šok bio Jerry Spring. Jerry Spring, da. Jeste, da, Jerry Spring. Ko se slazi u ediciji Super, ja mislim. Kasnije. Da, kasnije. Kasnije, iz Hipoteci. Jeste, Hipoteci. Da, ali Jerry Spring se prvi put pojavio u Kekecu i odjednom, 62. su počeli da izlaze crtani romani. Mi smo se bili navikli i na Gezesa Blaska, i na Artura Del Castilla, i na Breću, i na Drucele. Cijelo to društvo genijalaca. I imali smo u glavi, kao što imate recimo predstavu u američkom western filmu 50. i 60. godina, to je od Jan Zabran, koji sve manje više liči na sebe. Sve su to neke dramice zatvorenog prostora, držnede, ali kako da kažem, zna se, ako ne liči na to ne valja. Ali, da, ali ako ne liči na to ne valja, tako i crtani romani i šta. Uvijek pojavio se Jerry Spring koji... Nešto što odstupa van tog šablona. Da, konje crta sasvim drugačije. Odjednom, skače sa konja Jerry Spring sasvim drugačije. Odjednom su planovi sasvim drugačiji. I on je malo drugačiji da, osobeno. Da, ali bukvalno, pojava Jerrya Springa je bila isto što je bila i pojava Sergio Leonea za filmske. Znači, Jerry Spring je zaista... Jerry Spring je genijalan, u stvari, kada uzmemo da je Giro, u stvari, njegov učenik bio. Nisam znao, je to zanimljivo. I asistent, pa da, pa ima dosta u Jerry Springu što je radio Giro. Dosta tabli. Sad kad budem čitao Jerry Springa, sad ću... Ali, da, ali morat ćeš da nađeš i neke tabli koje je Žiže, autor Jerry radio. Springa, radio u Blueberry. To je stvarno, pa za ove malo jače poznavaoce, kanterija. Jeste, pa ima legende iz tog vremena, ihaj. Zanimljivo da je, recimo, to vrijeme, da kažemo, kao cenzure, da je relativno moderan časopis za mlade. Čekaj, šta misliš pod cenzure? Pa ne znam, da se je kontrolisalo šta će da dođe, da se... A ko je kontrolisao? Pa ne znam, neko je kontrolisao. Pa vidiš šta je jedna lepa fama koja... Ili nije istina? Pa imali su oni ovdje pametnije poslanik da se bave time šta u Kekicu ima. Pa ima smisla. Ne kažem Možda je postao autocenzura, možda više to. Autocenzura je postojala i to je vrlo evidentno čak, ali to nema veze sa... To je glavna cenzura. Pa dobro. Posle drugog svjetskog rata, 45. i 46. godine, 46. godine je izašla Sili simfonija. To je bio pokušaj izdavača predratnih da ožive strip scenu. U Sili simfoniji su izašli Popaj, Pioniri divljeg zapada, Boemi od Kuznjecova i ne znam, ja još jedan strip čini mi se, ali nije ni bitno.
Onda se neko dosetio da su stripovi u stvari proizvod zapadnjačkog ispiranja mozga o mladini i tako dalje, da su protivnici kulture i tako dalje, da su... Zaglupljuju omladinu. Zaglupljuju omladinu, da pričaju neistinite, kriminalne, tako se onda to zvalo, jel? Ove priče i tako dalje i tako dalje, i došlo je u stvari do praktično zabrane stripa. Znači... Dakle, bilo je zabrane, da. Kako da nije, nije bilo ono, nije bilo zakucano negde da ne smo da se objavljaju stripovi. Nego jednostavno bila tabu tema. Ne, ali ako ti uzmeš pod mišku 10 stripovi i kažeš, evo imam materijal, hoću to da odštampam. Pa znaš, pokvarila nam se mašina, pa nema papira, pa... Aha, tako. Da. Na kulturan način, razguli. Da, nije bilo ono, ne smemo da objavimo stripove, jer stripove nismo jeli da objavili, se ne bi nekome zamerili. Kada ga pitaš kome, pa ne znam kome, ali takav neki sigurno postoji. E, to je bila osnova za kasniju autocenzuru, posebno recimo u Dnevniku, u Zlatnoj seriji. Gde su sekli table, bacili druge tekstove? Table su mahom sekli zbog toga zašto su imali viška. Ne može da stane u svesku 120 strana. Ali bilo i dosta isučenih tabli, baš zbog toga što su bile neprikladne. Ili je neko pomislio da je neprikladno? Neko je pomislio da će neko zbog nečega i ne znam ni ja šta, tako da zameri nešto. Da zameri nešto, a nije znao tačno da definiše šta je to i ko bi to mogao, ali daj, da mi ne talasamo za svaki slučaj. Dakle, Kekec je donekle ta renesansa... Kekec je bio apsolutno slobodan od toga, zato što to je već 57. godina. 52. je izašlo u jedne male firme iz Titograda, izašle su dve sveske, Baron Minhausen i Biberč. To je bilo, u stvari, praktično, i pre toga je bilo još par pokušaja časopisa i stripovi su se bili već tada probili u dnevne novine. Znači, kroz kajše, kroz stranice. Da, u Dnevniku iz tog vremena. Imali smo Politički zabavnik. Cisco Kid je već izlazio, Julia Jones je šta ja znam i u Novostima i u Dnevniku. Ušli su u mainstream. Da, uglavnom već tamo negde 49. 50. godine objavljivati stripove već i nije bio tako težak zločin. Ljudi koji se bavili agencijski prodajom i distribucijom stripova od pre rata su to jedva dočekali. I odjednom se pojavila prava poplava stripskih časopisa, Mikijeve novine novosadske. Pa onda Panorama novosadska, koji je bio magazin koji je sadržao i stripove, crtani magazin. U Hrvatskoj su se bile pojavile i prethodnica Plavog vjesnika Miki Strip. A, Miki, da. Miki Strip. Miki Strip, aha. Da, Miki Strip. A ovde su imali Miki kod nas 60. godina. 60. godina, to su bili Disneyevi. Da, Disneyevi. I mislim, ono, odjednom su počeli stripovi da cvetaju. 56. 57. godine pojavljuje se Veseli zabavnik, koji već sadrži i Flaša Gordona i Princa Valijanta i Pioniri divljeg zapada i sve ono praktično, sve materijale koji su od pre rata bili. Usamljeni jahač, na primer. Čekali smo Fantoma, nismo dočekali, jer sve su to bili kratkotrajne edicije. Recimo, Veseli zabavnik je trajao svega 64 broja. Nije bilo dovoljno da se to... Pa da. Pojavili se Dugin magazin, Robinzon. Neki su kao bili zabranjeni zbog... Ja sam, na primjer, došao do primjerka tog broja koji je kao zbog dve sirotice bio zabranjen. Nema tu ništa zbog čega bi bilo to zabranjeno. Najviše, verovatnije je bio konflikt između izdavača i štampara, ili nije bilo plaćeno, ili ne znam. Tako se nešto slično dogodilo i sa Majini stripom 63. godine. Aha. Bilo je stalno, legenda kaže, od 1 do 33 Majin strip, to je komplet. I onda je neko rekao, pa postoji 34. broj. Da, niko nikad nije vidio 34. Da, legenda o 34. broju. Da, jeste, nešto su bili zabrljali, to je bilo cenzura, ono je uništenje ceo tiraž. Au. Pa dobro, odjednom pojavilo se desetak primjeraka tog 34. broja.
stari kolekcionari su izvukli to. Mogu zamisliti koliko sad to vredi. Ne vredi. Kod nas nije tako tržište kao što je u Americi, da. Ali sigurno nije jeftino, mislim da. Ako 34. broj ćete sigurno deblje platiti... Nego ove redo druge broje. Jeste, da. Ja sam pregledao taj 34. broj, nema u njemu ama baš ništa za cenzuru. I ne zna se šta je, dakle što kažeš, možda je bilo tu nekog nesporazuma ili nekog neplaćanja. Najverovatnije je bilo neplaćanje i onda su ovi sklonili ceo tiraž. Ćao, zdravo. Ćao, đaci. I to se recimo desilo tako, neki stripovani romani su štampani u Smederevu, u štampariji. Stripovani romani su bili preteča crtanih romana. Aha. I sada, 62. godine, ima tri broja tih stripovanih romana, Ben Bolci, Skokidi i Red... Ben Bolci, Skokidi i... Što je bilo treće? Nemam pojma, nije važno. Davy Crockett. A, Davy Crockett. Da. Upisivan tekst na Vari Typeru, to je bila oznaka te agencije praktično koja je to izdavala, tako dalje i tako dalje. Izašla tri broja i čao, nema više. Odjednom pauza. Nije prošlo ni... 3, 4, 5 mjeseci, pojavljuje se crtani romani u forumu. I vidi se apsolutno isti agencijski materijal, mislim, ono, upisivano Vari Typerom, na isti način, montirano. Isto sve, sve isto. Što će reći da se verovatno neko pođapao tamo sa Smederevom, pa onda prešao u forum, recimo. I nastavio to, da. Teoretski i nastavio, da. Znaš, tako da, kako da kažem, mi smo imali jako razvijeno tržište. Naprimjer, crtani romani su 62. godine izlazili, oni su objavljivali recentnu produkciju Fleetwaya iz tih godina. Znači, 62. najstariji crtani roman koji je izašao iz Fleetwaya produkcije, ja mislim, bio 56. ili 58. godina. Znači, svega 4 godine. Mi smo uspevali da ispratimo neke tako ekskluzivne stvari. Da, a neke epizode u crtanim romanima su možda i izašli paralelno sa Fleetwayom. Uspevali smo da ispratimo te neke... Jeste. Politikin zabavnik je isto tako držao te sindikatske stripove i bili smo se vrlo u toku. Dan Berryjeve, Flash Gordon, to su epizode koje su 54. 56. izlazile i u Americi. Ja imam čak iz 52. ja mislim cijelu godinu politike ih zavljaju, onako požuteli, ali ima i tu čari Flash Gordon, onako i taj, mislim, kolor, da kažemo, štampa i prosto je zanimljivo. I kad se taj strip pročita i ti tekstovi, nekako, taj duh vremena je zaista interesantan. Ja sad zamislio, taj politikin zabavnik tako skrnavo štampa sa takvim kolorom, jel, na žutoj novinskoj harti. Uvoliki sad se odjednom pojavi A4 kekec sa divnim bojama na belom papiru. I stripovi onako pažljivo kolorisani, Prince Valiant u boji. I on bude, wow! Baš je bilo wow, ono ko kada pređeš sa crno-belog filma na kolor film. Već si, ono, što kažem, nego sad da uzmem, ne znam, kolor ukoričeni strip na fantastičnom papiru. Ja mislim da je veći prelaz bio taj kekec nego sad, ne znam. Pa je onda bio to taj korak od 7 milija. Možda je kekec bio taj... Kod nas kekec bio taj korak od 7 milija što se tiče izdavaštva. To je taj veliki korak. Bio je veliki korak zato što... Posle su nju upratili Panorama. Pre svega je bio korak zato što je prestala dominacija američkog stripa. Aha. I onda su uplivali francuski, italijanski... Do 57. godine vi ste smogli da vidite Ripa Kirbija, Princa Valijanta, Flasha Gordona Raymondovog, Barneya Baxtera, Joe Paluku i ne znam ja šta, sve te američke sindikatske stripove. Oni su bili najčešći. Pa ste ih videli u Veselom zabavniku, u Majinu stripu, u zabavniku, ne, Panorama je nešto drugo. Stalno moram da ti ispravim. Da. Panorama je više bilo okrenuto engleskim stripovima. A, engleskim, da. Znam da nisu bili Ali, dobro. Radi se jednostavno o tome da kekec je također trebao u stvari da bude sa američkim stripovima. Aha. Da. Međutim, Novica Đukić, on je, ne znam nija kako to, ne znam, ali došao je do francuskih materijala. Francuzi su svoje autore i svoj strip su štitili tako što su imali nekakvu kvotu. Koliko sme da se objavi stranog stripa, a koliko mora da se objavi francuskog stripa. Tako da su oni vrlo rano počeli, u stvari, njihovu strip kulturu da gaje.
Tako da mi imamo pojavu franko-belgijskog stripa, u stvari maltene odmah. Veliki uticaj franko-belgijske škole kod nas. Da, i naravno da se pojavio i Jerry Spring i pojavio se i Spring. Čak i na autore, naravno, buduće neke... Da, i Čapa i grup, pojavio se Ers sa ovim Tentenom. Da. Mislim, to je praktično jedan sasvim drugačiji svet nego što su bili Tarzan i kompanija King Features, na primjer. I tako da, jednostavno, i mi smo preko Novice Đukića i Kekeca odjednom raširili pogled, pa vidjeli da postoji nešto sasvim drugačije, a ne samo ono čemu su se naši očevi divili od prerata, jel? Tako da... Može se uporedi, da se vidi i da se kritički možda razmišlja. Pa jeste, za razliku recimo od Heronovog Davy Crocketta, koji je bio malo ukočen, mi smo u Kekecu dobili francusko-švajcarskog-španskog Coelho, mislim da je Španac bio, ali radio je za Pilot i za Spiru. Dobili smo njegovog Davy Crocketta. Onako u životu što je... Koji je bio onako raspucan u akciji. Što se moglo osjetiti igra srteštva. Pa jeste i to je bilo vrlo interesantno. Rađen je u formi Princa Valijanta. Znači šest ilustracija. Slika i tekst. Slika i dole tekst. Nije bio bez oblačića. Ali sa fantastičnim kompozicijama, crtežima koji su bili ispunjeni, nisu bili oštljareni i šta ja znam. Istovremeno u Kekecu dobijamo strip Dan Cooper, recimo od Alberta Weinberga. Ulazimo u jedan sasvim novi svet pilotskih stripova, letećih tanjira, naučne fantastike i tako dalje. Tu je odjednom reporter Žak, priča o nevidljivom čovjeku. Isto na jedan, kako da kažem, volili smo onda pisane romane, Lun, Kralj, Ponoć i tako te. Odjednom su ti trileri preneti u strip. A nije samo onako kao detektiv X9, ima neka misterija, neku ženu, neku ubio, onda on istražuje i onda, ne znam, ja pomoću nekih trikova otkrije koje je. Tako da, mislim, vrlo naivni su stripovi ti bili X9 u odnosu na kriminalističke stripove. Da, da kažem šire narodne mase za onako... Za užitak, onako neki kratkotrajni, verovatno. Pa jest, odjedno smo i dobili stripove koji baš nisu bili previše šablonski. Da. Znači, tako da ovaj Beli konjanik, na primjer, kojeg je pisao Raymond Machero, autor Krcka. Lilian i Fred Funken su radili crteže. To je odjedno bio istorijski strip koji nije ličio na Princa Valijanta. A isto su bili mačevi, ne znam ja šta. Imao se taj svoj šmek, da. Da, a da ne govorim o Krcku, recimo, koji je bio... evropski Disney. Ali uopšte nije ličio na Disney. Uopšte, da. Ali ceo taj svet antropomorfni. I taj vrcavi humor. A to je bila posebna priča. Recimo, mislim, na primjer, za mene je Disneyev humor uvijek bio nekako onako blag, koji neće nikoga ništa dirati. Krcko humor je već onako bio prilično... Malo i čačka, malo zalazi. Prilično je bio onako zelenok, borio se za očuvanje prirodne sredine, za... kritikovo je razbacivanje smeća i tako te stvari. Na taj neki način ustavio. Da, čuvao je čistoću tih šumaraka i šuma na francuskom selu, jel? Ali to francusko selo je dosta ličilo u stvari na naše selo. Tako da... Imao i edukativnu svrhu između ostalog. Pa između ostalog... A i društveno, da kažem, kritiku društva na neki način. A jeste. Recimo, onda ne bi mogli da se pojave, recimo, neki današnji stripovi koji otvoreno zagovaraju, kako bih rekao, koji pokušavaju da opravdaju da negativne tipove. Znači, gledam, recimo, na primjer, ovu pomamu za Jokerom, mislim. Antiheroji i tako to. Pa ne antiheroji, nego jednostavno, mislim, Joker je ono zločinac. Destrukcija. Ja znam, da, destrukcija. I sad odjednom prave se stripovi gde pokušavaju na psihološkoj bazi da objave to njegove, da objasne to njegovo ponašanje. I da opravdaju možda neke njegove postupke u ovom društvu. To jeste, da, tako. Zanimljivo je to, eto, sav taj uplik raznih strip kultura u naš jugoslovenski strip je možda iznedrio toliku raznolikost jugoslovenske scene koja opet nije bila toliko mala, a opet tako raskošna i raznolika gde... Pa dobro, ne samo to. Imali smo mi apsolutno originalnih autora. Da li smo mi mogli da kažemo da je postao jugoslovenski strip u smislu kao francuski, možemo definišemo jugoslovenski strip? Ne, pa... Počelo je sa Maurovićem koji je bio apsolutno originalni. Nastavilo se sa nekim... Sa onim slikarskim njegovim...
Ne, prvo je bilo crno-belo. Da. Ovo je ono crni jahač. Blago Fantahije, kako bi, zaboravio sam. Dobro, i to, ovaj, dobro, Biser zla i čuo srpske ruke, to je, da, to je bilo... I što je bilo i u Dečijim novinama, što su izdali te albume. Jeste, to je u Plavom vjesniku bilo objavljeno, ali pre toga je, ovaj, još i pre rata je, Maurović radio crno-bele stripove, kao što crni jahač, misterija zelenih močvara, tvrđava smrti. I imali smo taj ruski talas, da kažem, jugoslovenski. To je posebna priča, isto zasebna. Da. Dakle, ali jugoslovenski strip svakako je bio raskošan sa velikim brojem različitih afiniteta i autora, kao što imali Beogradski krug. Pa dobro, vidi, ovaj, mi smo bili otvorena zemlja. Ovo što neki pokušavaju da nas prikažu da smo bili zatvoreni iza gvozdene zavese. To smo onda ne bi imali ni ploče, ni stripove da smo bili zatvoreni. Mi smo ipak imali daleko manje zategnute kajase od nekih drugih. Da. I cijela ta raznolikost, mislim, mi smo upijali sva tržišta koja... Mi smo bili nekako i hibridna ovaj vrsta zemlje, onako, imali smo od svega, možda ponajbolje, što se kaže, i mode, i od komunizma, i od modernog, i od svega. Dobro, mi nikad nismo imali one najcrnije, da, sovjetskog tipa. Diktator. Da, mislim, mi smo imali ono nekako stalno prevarenje, neke... Uvek neke inovacije, uspešne ili manje uspešne, ali nismo bili pod takvom stegom kao što su bili, recimo, Mađari, na primjer. Sad čitam nešto iz istorije mađarskog stripa, njihovi autori, kakvi su imali sve probleme i te stvari, a imali su genijalce, recimo, Zora Derne i Šebojak, Imre. Oni su bili jako dobri crtači, neki njihovi stripovi su objavljeni i u našim izdanjima. Tek se možda nešto kasnije saznalo za njih baš zbog... Šebok Imre je recimo pokušao da stupi u kontakt sa Francuzima i onda je skupio sve svoje originale koje je tada imao. Dao jednom prijatelju koji je ne znam nija šta bio, diplomata ili ne znam, koji je pokušao da prenese te njegove originale da bi pokazao Francuzima i da... ga stupe u vezu, tipa su uhvatili na granici, a oduzeli mu te originale. Dakle, toliko je to bilo strogo kontrolisano? Da, ne možeš ti napolje, šta ćeš ti da prodaješ to tamo. Koje to godine? Pa, recimo, 55. 56. A mi smo ovdje... 57. možda i 8. čak posle pokušaja revolucije, jel, u Mađarskoj. Da, one invazije i svega onog što se dešavalo. Pa dobro bismo, oni su bili pod Rusima non stop. 56. su pokušali da se oslobode, pa nisu uspeli. Ali, i baš čitam, to jest pričao sam sa jednim mađarskim izdavačem koji izdaje Cat Club u Mađarskoj. Baš mi on je rekao za tu priču i kaže, rekao, sva sreća, ti koji su uzeli te originale Šebokove, nisu ih uništili. Što bi bilo daleko uobičajenija slika. Procedura. Da, procedura, kaže, i na kraju se pokraćeni porodici Šeboka. Nažalost, to je opet... doživao da... Što nije probao možda u Jugoslaviji da izda, možda je to sad... Pa njegovi stripovi su izlazili u Jugoslaviji. Da li su izdavali stranci možda za jugoslovenske neke strip revije? Da li se to dešavalo? Strani crtači, autori, scenaristi, da li su možda izdavali za domaće magazine, u smislu nekim našim magazinima konkretno? Da li su radili ekskluzivno? Da, ekskluzivno, to sam teo. Neki jesu, neki. Znači, bilo je toga. Ne, ali to je bilo reći. Uglavnom su bili licencne izdavanje. Manfred Zomer je uradio par stvari. Aha, znači, bilo je takvih situacija. Da, ali manje više... Jugoslovenska produkcija stripa se bazirala bukvalno na agencijskoj kupovini materijala. Tu je došlo do nekih raslojavanja 60. godina, pa su onda recimo Borba i Kekec se bili okrenuli francuskom stripu, a Dnevnik se recimo isto oprostio od američkog stripa. I otišao na Italijane. I otišao na Italijane, tako da. Da. I odjednom smo mi postali u stvari prema nekoj produkciji u odnosu na Tursku, Grčku i što ja znam, čak i na Italiju, imali smo daleko bolju produkciju i uvid u svetsku produkciju. I izbor, produkciju, može izbor, se reći. Nego što su recimo imali u nekim drugim. I čak smo na sve to, Francuze, Italijane, Amerikance i tako dalje, imali smo i jugoslovenske autore i autorski strip. Jeste, dobro, tu postoje neke neobične stvari, na primjer. Da. Nemačka koja je isto imala pristup svim materijalima i sve mogla i da objavljuje i ne znam ja šta. Nisu imali cenzure, jel?
I šta ja znam, oni nikada nisu izrodili ni jednog autora stripa koji je vredan pomen. To je zanimljivo. A... Imaju dva, tri autora... Koji... Ali što je na toliku zemlju opet... Da, ali oni čak nisu uspeli ono u Nemačkoj, uspeli su u stvari u Francuskoj. U... Da, nisu ni uspeli čak ni u Nemačkoj, nego... Recimo Ana Getzinger, na primjer, jel? Onda... Pa ja sad ne mogu više ni imena da se setim ovi. Bilo je par nemačkih autora koji su bili dobri, specifični, imali su i dobra scenarija. Nisu baš bili jake u serijama. Jel? Ali u konkretno u jednom. Jeste, ali eto. Znamo, na primjer, da je nemačka industrija stripa uništila samu sebe sa prevelikim brojem naslova. Mm. I to stranih naslova. To je direktna uzročno-posljedična veza. Previše su ovdje... Jedne godine oni su imali preko 700 naslova. Pa ne postoji tržište koje će to pokući. Da upije sve to. Zamisli sad do nekoga jednog kolekcionara koji treba da kupi 700 albuma godišnje. A svaki album je košto 20 maraka. Ja i sada kad ne kupujem toliko, opet ono, proverim novčanik i ono zašto, ali ajde, jer ima zaista i dobrih izdanja i to, ali ne može da isprati ni korisni. A opet da li je kod nas bilo dosta izdanja za vrijeme bivšeg osa? Bilo je ovih kiosk izdanja, da kažemo. Ali su bila pristupačnija, jel da? Pa naravno. Kad odeš tati po cigare, onda kupiš i strip. Nije bio udar na budžet? Ne, kako. Toko dnevne noze. Dobro, nije baš da... Imalo nekih malo, da kažemo, i... Pa vidi. Skupljih magazina. Zabavnik je bio 10 dinara. Aha. Kekec je bio 30 dinara. Tri puta skuplji. Tri puta skuplje. Pa dobro, tri puta skuplje i štampa bila. Mislim, da, tri puta bolje papir, materijal, ali to se već malo osjetilo. Autorska prava, da. Mislim. Da li bilo neka dvomljenja, da li da kupim ovo ili da kupim tri ova ili da ovo? Pa moj čale, frizer, i mama nezaposlena. Znači, važili smo za nesituiranu porodicu. Znači, nismo baš bili nešto naročito bogati. On je mogao meni da priušti, recimo, na primjer, kekec i zabavnik. Na nedeljnom nivou? Na nedeljnom nivou, da. Znači, nije mu bilo nešto strašno. Znači, 40 dinara. Da, ali kad se pojavio crni jahač koji je koštao 100 dinara, to već nisam mogao da kupujem. To je već bilo, znaš, sine, pozajmi to od Toze. Da, Tozin Ćale je bio u vojnoj lici i imao je malo bolju platu, tako da je Tozin Ćale... Aha, ti si sa Tozom družio od malih nogu? Da, kako da ne. Bili smo ono ulica do ulice, on je dve godine stara. I sav taj uticaj kasnije je ostao. Jeste, da. I onda si od Toze uzimao i čitao... Pa naravno, da. Znači, Toze je uzimao Main Strip, uzimao je strip i uzimao je strip review, te je skupio. A ja sam uzimao crtane romane, koji su isto bili 100 dinara, ali su ređe izlazili. Pa je moglo da se izdrži, da. Pa evo, na primjer, jedna priča iz mog detinjstva. Crtani romani, kad su počeli da izlaze 100 dinara, nisam mogao da ih kupujem. I onda, u to vreme se mama nešto zaposlila i šta ja znam, i dobila je platu, ali onda, toga danas naravno više nema. Nekada je bilo ono višak se zvalo. Aha. Pa dobio nešto ekstra na platu i šta ja znam. Mm-hmm. Uglavnom, jednog dana je mama došla i kaže, rekao, evo ti 1000 dinara, rekao, idi u forum i kupi... Šta hoćeš? Kako je to bio moment? Ne, kupi 10 crtnih romana. Moja mama se razumela u stripu. Ona me i navukla na stripu i čitajući mi kekici. Ha, ona je glavni krivac, može se reći, da. Prilično. Pa i ona i komšijski dečaci studenti koji su me punili predratnim stripovima. Pa došla je sa 1000 dinara i rekla je... Rekla je koja ide u forum i kupi 10 crtanih romana. Pošto zna da sam ja to Toze uzimao, pozemljivao. Evo, ima i ti, da. Jeste, da. I ja odem i kupim brojeve od 1 do 11 i naravno ne kupim crnu lisicu od Alberta Breče, jer meni je to onda bilo grozno. Znate ko je Breče, je legenda i to, mislim, ono, fantastičan autor, ali meni ali u tom moment, naravno. Ono, onako izborano, sa onim gadnim likovima. Jeste malo onako... Pištoljima bez rima. Gotovo za mlađe, nekako čudno, da. Da, i uglavnom ja kupim od 1 do 6 i od 8 do 11. I mogu vam reći da sam se kući od foruma koji je na obali Dunava do moje kuće, do koje ima recimo nekih možda 2,5 kilometra,
Ja sam taj put prešao za nekih 4 sata. A, to je bilo... Jer sam usput sve čitao. Buljio se. Nije, nisi mogao da izdržiš uopšte. Da, ali onda ipak na neki način to bilo odricanje od moje mame. Jest. Ovaj, nije baš bilo ono uobičajeno. Kako da kažem, ali... to vam je i sada, imate kioske izdanja koja su na neki način skupa. Da, ali kada uporedite, recimo, na primjer, da... kioske izdanje koje košta 370 dinara, košta kao i kutija cigara. Da, jel? Možda čak i manje u nekim situacijama. Jeste, da, od nekih... Malo skuplji cigara. Da, tako je onda otprilike bilo. Aha. Da, tako da... To su te cene, kao danas. Otprilike, da, da. Mada, mada, kako da kažem, ljudi su onda za kulturu bili su više bezbrižni, kako da kažem, bilo je neko optimističko vreme, nisu bili toliko opterećeni ovaj, preživljavanjem i borbom za opstanak kao danas. Na neki način smo se dovijali, tako da, kad je počelo da izlazi masovno zlatna serija, Lunov Magnostrip, onda je već bilo razvijeno ono razmenjivanje. Menjaža. Jeste, menjaža ovaj, i onda smo već bili došli i do toga, na primjer, da su ti stripovi bili toliko cenjeni da su posle čitanja bacani. Znači, nisu imali ovaj, neku ovaj vrednost da bi se čuvali ili ne znam nešto. I zlatna serija, grozna štampa. Sad neko ko je nasilje Darkwood ubacio, a sad čupa kosu s glave. Pa, pa evo, ja sam recimo... Pa, oko 1000 evra dostižu mint stanje. Što je malo sumanuto, ali opet... Nasilje u Darkwoodu... Ne, tržište nije sumanuto, ono reguliše... Nasilje u Darkwoodu posljednje koje je prodato, ja mislim da je 4.500 evra. 4.500 evra. Da, ali mislim da je to bila namještena. Da, da, ima to. Da, ali dobro, sve je nasilje. Dakle, stripovi su se čak i bacali jer je to bilo ono, lako, kao novine. Ja kupim, recimo, 4 obračuna, onda to dam Tozi, Toza da Miši, Miša da Braci, Bracula... To sve će iz kupusa. Bracula pokuša da da Mikiju, dođe do Mikijeve mame, koja to iscepa i potpali pečku. A, to je bio životni put. Pa, da. Otprilike, da. Ovaj, i nije se to smatralo nečim vrednim. Nekom umetnom. Ljudi su jako retko, recimo, sakupljali politike na zabavnike, baš zbog te štampe i šta ja znam. Ali mnogi su, recimo, čuvali kekice. Interesant. Da. Da. Tako da znam mnoge ljude koji su se čuvali kekice. Onda je zato što je bio malo lepši i skuplji. I skuplji i zanimljiviji u krajnjoj liniji. Samim tim i vredniji, da. Ovaj, tako da... sasvim se drugačije gledao na te stvari. Danas mi više nemamo u stvari onoga konzumenta stripova koji to čita... ne daj Bože, po navici. Ja, nego jednostavno to mu je jedna zabava. Nije bilo interneta, televizije. Šta nedeljom su išli Jimmy Džungle, Denis i Larami na televiziji. To je bilo sve što smo mi imali od... Nije imalo mnogo toga da se ni... Pa da, dva kanala, jel, ovaj, kad se pojavio treći kanal, ju, pa ti imaš da biraš, jel? Da. Pa, da. Tako i stripovi su tada bili da se uživa, da se... Pa da! Kako danas, Bane, ovaj, kad ima kod tih 700 naslova nemačkih, šta danas ti da izabereš? U Srbiji ti ima sad 700 naslova, ja mislim, godišnje u Srbiji. Ne, ja znam, ali kako se zove, hoću da pitam, ti danas ovaj, ne znaš šta da izabereš. I različita forma i sve. Ti znaš, ali... Pa ne, običan možda, ne nije običan, ali neki konzument, neki... To običan čovjek. Pa dobro, imamo čitaoce koji su ustaljeni, koji znaju šta traže i koji se kupljaju nešto određeno, jel? A imaš i čitaoce koji su radoznali, koji vole da vide nešto... Ja sam haotičan i radoznao i... Da, jeste. Naprimjer, ovaj Fibrin fazon da vam daje da pročitate, recimo, prvih 50 strana od nekog stripa ili... Da, takozvani zavir, to je meni... Zavir, to je sjajna stvar. Jer vi onda vidite da li hoćete to ili nećete. A najčešće hoćete. Zainteresuje... Zainteresujete stvarno, mislim, jer to, mislim, svaki... I ne plaše se toga da stave, jer... Ono... Pa naravno, zašto bi se plašili? Da, mislim, ako strip ima, recimo, 200 strana, staviti prvih 50... Evo, ovdje imamo tvoju katu u Fibrinom izdanju koja je rasprodata, izgleda.
Jel da? Pa jeste i to... E, ovdje imamo mršavu Katu, nekada u dečijim novinama, evo. Da. To je, Pa dobro, Kata je, ajte, mogu da se pohvalim, ovaj, to je najbrže prodato izdanje u Fibrinoj istoriji. Najbrže prodato izdanje u Fibrinoj istoriji. I prvo i drugo. I prvo i drugo izdanje. Prvo izdanje je otišlo za 20 dana. Za 20 dana je rasproda. Da, prvi tiraž i onda je štampan... Koliko je to primjeraka? 6 primjeraka. Prodato je i u Hrvatskoj i u Srbiji. Da. I drugi tiraž, 600 primjeraka je sada već na istisaju, tako da... Tako da, to je jako lepo. Moguće da će biti treći. A bit će i treći. Znači, neće biti ono izdato i drugo i... Kako da kažem, ovo... Ako je prodato, zašto ne bi radili treći? Ne, ali ovo smo i napravili jednu kapitalnu stvar. Onaj ko kupi Katu, on je sa ovom Katom ima sve od Kate. Jeste. A ima i obiman intervju sa tobom. A to je posebno. To, ko voli onako da baš... Aleksa isto pričao, kaže, zar nije lepo kad ti možeš da pročitaš strip od autora kojeg si upoznao, s kojim si pričao, kaže i probaj da pročitaš, probat ću da pročitam nakon ovog razgovora. A ujedno, gdje se prvi put Kata pojavila? U kojem magazinu? U Ustripu. U Ustripu. Pretpostavio sam, ali rekao da pitam opet. Da me ne ispraviš ono da bude. Možda ti kažem i broj Ustripu. I broj? Po 32. broju. 32. broju. A naslovno, je li bila na naslovne tada? Jeste. Ali obučena. A je li izazvala neke reakcije u tom momentu u Ustripu? Pa jeste. Jeste. Bilo je onako... Izazvala je prvo negativne neke reakcije, odmah su me optužili za plagijat. Aha. Da, kao žena mačka, još to je originalno, jel? Da. Još u prvoj epizodi, mislim, ali ja sam bukvalno, to za i ja, bukvalno smo, uzeli sve od Spider-mana. Mislim, Spider-mana je... ujeo radioaktivni pauk i dobio je moć pauka, jel? Katu je ogrebala radioaktivna mačka i dobila je sve. Kata čak na prve tri strane, četiri, prolazi parkom gde se ljube Mary Jane i Peter Parker, jel? Da. I njemu viri maska Spider-Man iz džepa. Ali meni su sjajne te neke minijature koje... Pa da, jeste. Tako da mi uopšte nismo bežali o tome. Baš je fora bila da bude. Pa ona je tako i nastala, jer dečje novine su nameravale, pošto je onda već bila ekspanzija američkih stripova, i Daredevila, i Spider-mana i tako dalje. Cijela ta Marvelova filozofija se jako svidela u uredništvu u dečjim novinama, da se napravi industrija. Pandan tome. Jeste. Zašto naši autori, recimo, neki radili olovku, ovi tuširaju, ovi pišu scenariju, pisaju tekstove, na američki način, ako... Zašto da ne? ...funkcioniše, jel to? Sa nekom primjesom... Da, i napravljen je jedan interni konkurs, da ne kažem usmeni, među autorima koji su gravitirali dečjim novinama i uopšte, za predloge da se naprave... A, redakciji? Da, za predloge redakciji da se naprave i junaci koji bi bili... nekakav Marvelov milje, znači, bukvalno da budu superheroji, ali da budu originalni. Naš neki odgovor na to. Da, naš neki odgovor, da. Nažalost, odazvali smo samo to za i ja. Sa tri predloga. Sa tri predloga, dakle, bilo je tri predloga. Jeste, bila je Cat Claw kao pandan Spider-manu, bila je jedna crnokosa ratnica Gia koja je bila pandan Crvenoj Sonji. I Conanu, jel? I bio je predlog neki tip koji se zvao Cyborg i koji je bio pola mašina, pola čovjek. To je već bilo 80. godina. To bi tek sad bilo možda aktualno, možda bi bilo ispred vremena. Ne, to je, pa jeste bilo, zašto je Terminator snimljen posle toga. A ima i Cyborg film sa Van Damme-om. Eto, ja, vidiš. Okej. Dobro, urađeno je 12 tabli u olovci. To su bile tri prilično besedne noći za mene. Znači, tri turbo noći je bilo... Sa po četiri tabli od svakog stripa koje su bile podeljene beogradskim crtačima. Na tuširanje. Znači, bila bi okosnica da ja radim olovke i da razni tuševi to rade i da nađemo kasnije i drugog olovkara, ali da bude u stvari taj... sistem američke industrije, jel?
Pokazao sam, međutim, da beogradski autori baš i nešto nisu bili zainteresovani za to. Čudo. Da, prilično su na koštjarske uradili, kod bede, neki su čak uradili toliko ovaj, slabo da se vidi namera da su hteli da budu... Namerno, da, da, ovaj, sabotiraju. Pa ne, nego ono uradili su i molili Boga da ne budu primljeni. Pa ne, pazi to... Da, američki način izrade stripova podrazumeva dobar rad, mislim, onako muški. Zanatski. Apsolutno. Muški tu ima da se sedne i da se crnči. Nema tu sada ovaj, da se ti zezaš, ovaj, pa započneš jedan strip i kroz tri mjeseca ga završiš. Nego striktno i no, ja, nego imaš 20 strana da radiš u dva mjeseca. Tako da bi se napunilo i ako imaš 10 crtača, ti imaš produkciju za celu godinu da izdaješ sveske, tako ali. Da se organizuješ. Jednostavno nije ovaj, zaživelo, ali meni je bilo žao da nešto od toga propadne. I evo imamo Katu. Da, e sad, pošto je Kata ovaj, ličila na Daredevila, mog omiljenog Johnnya Romite, ovaj Spider-mana, onda je Kata u stvari preživala. Prva epizoda Kata je bila apsolutno Marvel čisti, čak rađen četkicom sa sve kadriranjem, upisan tekst o oblačićima i... Ovaj, uopšte nismo bežali od toga. Ovaj, prvu epizodu smo napisali Toza i ja, u stvari. Ovaj, drugu epizodu je Toza već bio prešao na Blacka i treću epizodu sam otprilike ja uradio. Bio si da. I scenarist. Da, sad, pošto sam ja onda već u to vreme radio gomilu stvari i Kobru i Blacka i Tarzana i ne znam nija šta. E, onda smo, ovaj, Slavko Dragičić je preuzeo da piše Cat Club. Ti je olakšalo malo rad da ne moraš sve sam. Pa jeste, jeste, ovaj, ali na kraju nisam bio baš previše zadovoljan sa tim. I Slavko je to suviše Marvelovski bio shvatio. I nije mnogo bežao od svega. A ti si hteo da napraviš malo tu neku... Pa ne, onda sam se već bio zasitio. A ti si joj dao i taj neki karakter i pa tu neku drskost. Kao Crnogorac koji kaže, pa video sam da umem i onda više... Da ne pitamo zabranjeno pitanje. Možeš da, da pitaš da dobit ćeš takve da. Da, ali sve o svemu, ovaj, zbog obaveza, Slavko Dragičić je bio urednik Stripoteke ovaj, i jedan od glavnih ljudi na produkciji Tarzana. A jednostavno fizički nije ovaj, više mogao da se... Da se izdrži to na toliko frontova. Da, i onda sam ja počeo sa Katom ovaj, da... Da se igraš malo i da je daješ neke pa, još... Da, onda sam obrnuo stvari na glavce. Malo si možda i opustio ili si ono... Pa evo recimo u tim epizodama koje Dragičić je ovaj, napisao, tu jako malo humora u stvari ima. Znači, nekog mog, onog pravog, mog izvornog... Mislim da je ovdje, da si ovdje ti, ja mislim... Ovdje sam ja, da. Da, jer je ovo već... Da, da. Ovo je već iz malo... nečeg novina, da. Ovdje kasnije. Mm-hmm. Ali onda sam rekao, pa daj čovječe, rekao... Zašto malo ne ubacimo? Da se malo zezamo, da to napravimo, da to ljudi zavole, kako da kažem, da im bude interesantno. A šta ono, Doom trasa, ono uleti tamo, bez veze, nešto, nešto. A ja sam inače bio pelcovan ovaj, sa prilično blesavim dijalozima u Daredevilu. Mislim, ko će pametan da ide da se makne sa desetoricom i da pričaš? To je čista budalaština. Da. Ali je jako lepo izgledalo i funkcionalno. Evo, nisam sad ni razmišljao o tome, ovaj, kad ona recimo skače ovdje u sceni, ovdje ide, da li je Battleball, ne znam šta, i ona skače, ali priča i dijalog, ali fantastično. Nisam ni razmišljao o tome, uopšte, kad sam čitao strip. Pa dobro, to vam otprilike liči, na filozofskom fakultetu su bili organizovali neku vrstu maltene suđenja Kati, ovaj. Nije valjda? Pa da, kao ovaj, prikazivanje žena u stripu kao objekta. Ovaj, pošto sam se ja poznavao sa Slavenkom, Svenkom Savić, profesorkom ovaj, na filozofskom fakultetu. Mislim, jedna izuzetna žena i šta ja znam, dobro, malo feministički nastavljeno. Pa do. Ovaj, ali onda me ona pozvala tu ovaj, da... Tribinu. Na tribinu, da. Ovaj, i onda, naravno, jedno od pitanja je bilo zašto je Cat Claw uvijek sa raširenim nogama. Da. On se ja njima rekao, pa rekao, znate šta, ovaj, bilo bi jako teško skakati iz krova na krov sa skupljenim nogama. Tako da, ovaj, ne. Obično se takve stvari rade kad se organizuju tako neke tribine i onda najčešće nađu
ljude koji će da pričaju o tome da se nisu udostojili ni da pročitaju ni ništa, znaš šta je. To jeste bez veze. Da, i mi smo onda napravili eksperiment posle te tribine kada je bila kao Cat Claw optužena za ne znam ja šta. Onda sam se ja sa Svenkom dogovorio, pa sa njih 3-4 koje su bile glavne na toj tribini koje su... Da pročitaju. Da pročitaju Cat Claw. U stvari, Cat Claw je vrlo feministički nastrojena. Ona u stvari predstavlja sve ono što bi žene htjele da urade, a ne smije. Onako i hoće se pobije i hoće, onako je energična i... Pa ne samo to, mislim, ona je praktično dominanta u odnosu na sve muške likove. Iako i nije dominantna, onda im je ravnopravna, ali nigde nije podređena. Da, i ona nije, recimo, ovako seksi, da ne kažem kurvanjski obučena, zato da bi bila to što ljudi smatraju, nego jednostavno kaže, onda jednostavno ljudi joj ne gledaju u facu i ne zapamte facu. Da, što je korisno u njenom poslu, jel? Da. Super heroje. A možda i tiraž može biti malčice veći zahvaljujući to. Pa da, što da ne. Što da ne. Okej, ali to nije ono primarno, znači. Naravno. Nisam se ponašao, recimo, kao italijanski crtač ili autor. Sa namerom, konkretno, tu bude prv. Da. Ne, mislim, to, kod nje je to prirodno. Mislim, ako se ona... Tako i djeluje jednostavno. A nije, ako se ona kupa, recimo, i tušira se, onda je glupa, recimo, da je obučena, ne? Da. Naravno da će biti gola, ali... Dobro, ali za razliku od drugih stripova, kod mene se u Cat Claw tušira i ovaj Catminator. Da, da. Tako? Znači, i on je go ispod tuša. Da. Da. Čak mu se i vidi piško. Da, pošteno. Da ne bude sad samo... Pa da, nije nacrtano samo zato da bi bilo nacrtano. Nego to da bude prirodan tok i da... Jeste. Izvinut ćeš ti ako se makljaš u nekom takvom malom kupaćem kostimu i... Pa kad naleti šuriken, otkinje, vrete... Pa je dobro, ali sve jedno, mislim, normalno je da će spasti. Da, normalno. Da. A da ne govorim o tome da je najnormalnije da mreža ste čarape, ne mogu da ostane cijela. To. Čak i da nije neko u nekoj akciji pocepaju se, kao nekada... U autobusu pocepaš čarape. Da, kamo li ovako. Da, ne posebno. A to daje neku čar, generalno. Pa jest, ali to što sam ja njoj cepao čarape, u stvari je mnogo prozaičniji razlog. Aha. Radi se jednostavno o tome kada crtate mreža ste čarape, one imaju nekakvu pravilnost da bi morali da prate formu noge. Znači, moraju pažljivo da se... linije iscrtavaju paralelno i da se kockaju na određen način koji će pratiti formu. A mnogo je teže nacrtati pocepa. E, sada to zahteva u stvari sporo crtanje linija. I onda više izgubiš na crtanje ženskih mrežastih čarapa nego što izgubiš na celu sliku. E, onda sam ja izmislio sistem da izbušim te čarape sa tim krugovima, tako da skratim te linije kada crtam čarape. Tako da je to bilo onda vrlo brzo crtanje. Samo praktično. Praktični razlozi. Pa naravno. Pa osnovni posao svakog crtača je stripa da zezne scenaristu i da se bi olakši posao. Da se snađe. Pogotovo kako godine idu, postaju namazaniji strip crtači. Pa naravno. I tad mi sada sve moramo da izmislimo. Samo da ne bismo negde nešto nacrtali. Da. Recimo, ne znam da li se, ako analizirate Tarzana. Da. Mog. Kad izlazi u market print, kad izdava, je da, po licenciji. Ako analizirate, vidjet ćete da on jako retko ima nacrtana stopala. A sad ću baš da pogledam kad dođem kući da vidim te... Obično mu ostane stopalo ili u žbunju, ili u travi, ili van slike, ili bilo gde. Zato što nacrtati golovo i stopalo, kako da kažem, ne postoji crtač koji to sem jednog. Kako se zvao, italijanski crtač koji je radio La Biondo. On je jedini znao da crta ženska stopala kako. Ali inače stopala je jako teško crtati. Naporno je bilo i ono, aha. Pa treba dosta živaca. Zbog malih stopala, da. Pa ne zbog malih stopala, nego jednostavno sastav je takav kako god da ga nacrtate i izgleda kljakavo. Tako da ono, jednostavno i kad pogledate i Hogarta, ni on baš nije previše volio da crta stopala. Dakle, i on je malo izbjegavao. Pa naravno. Da li je U-strip bio taj glavni, da kažemo, generator tih domaćih jugoslovenskih autora? I koliki je njegov značaj? Naravno, u stripoteku koja je imala svoju dugovečnost i isto radila na promociji stripa. Pa, U-strip nije bio generator.
možda čvorište ili... Pa ja bih pre rekao da je bio katapult. Imali smo dosta autora domaćih, samo nije imao ko da ih plasira i gde da ih plasira. Io Strip je odjednom, na jednom mestu, jako puno autora sakupio i objavio jako veliku količinu materijala. U 85 brojeva Io Stripa ima daleko više domaćeg stripa nego što recimo u Politikinom zabavniku za 100 godina. Toliko je to bilo, što se kaže... Jeste. Politikin zabavnik je imao naravno i domaći autor, i Lobačeva, i Kudnjecova, i celo društvo, i neke savremenije. Ali nije toliko domaćeg stripa objavio koliko i Io Strip. Nažalost, i to se mora reći, Io Strip nije objavio baš bog zna koliko novog materijala. Bilo je dosta reprize i kroz minulo stoljeće i Maurovića i nekih starih stripova, ali je ipak i ta količina novih materijala bila zastrašujuća u odnosu na produkciju ranijih izdanja koje su povremeno objavljivale domaće stripove, kao što je Kekec, kao što je recimo Zabavnik. Plavi vjesnik je bio prilično jak, ali Plavi vjesnik je objavljivao u nastavcima. Aha, a ovdje smo imali konkretne epizode, jeste, sad kad vi kraće, vidite, duže... Da, sad kad vi vidite recimo 200 brojeva Plavog vjesnika, pa koliko je objavio svega 5 sveški zaviše. 5 epizoda, ja? Aha. A Io Strip je recimo objavio 17 epizoda Kopre. To je već zaista... Tako da, gledano količinski, Io Strip je tu povukao šnjure i kraj. I pružao je šansu i tim, da kažemo, i neafirmisanim autorima i afirmisanim. Naravno, da pokažu, ali da. Ali imao neki opet, verovatno... U početku je bio prilično neselektivan. Dok ga je vodio Brana Nikolić, onda je bilo važno da ima materijala da se... Daj šta, daj, daj da radimo. Jeste, da. Kada je... Io Strip preuzeo Sibin Slavković, onda je počelo da se osjeća i urednička ruka. Onda već nije svako mogao. A to već liči na neki svetski... Pa da, ali sad se već vidi da tu postoji nekakav kriterijum, da postoji odabir, da ne može tu baš svako da nacrta sve što hoće i kako hoće. Tako da su tu automatski neki autori otpali iz ranika. Da, ali... Pojavili su se, boga mi... Plejada zaista fantastičnih autora. Neki ljudi koje danas prilično poznajemo, kao što recimo, na primjer, Darko Perović. Da, fantastičan. Pa da, tako da ima Vuja Radonavi... Pahek... Pahek, Rade Tovladijac... Tovladijac, da. Zoran Tucić, recimo. Koji su fantastični autori. Pa kasnije su se razvili, ali zato što su imali prilike gde će da počne. Da, mislim Geru ne vredi spominjati. Da, on je već sad... Dobro, Gera je onako nikad nije naučio da crta tako. Ako bude gledao podcast. Da, da. Pa dobro, ima dosta njih koji ne znaju da crtaju ko su slavni, Zoki, a nije to, na primjer. Gledam nekad i te čarke malo na Facebooku, da, da, da. Meni je to uvijek onako simpatično, ta sitna bockanja između autora. Pa dobro, to je jedan od omiljenih pozdrav. To je neki interni humor možda. Pa dobro, to je pa interni humor, naravno. To je najbolji humor. Niko nije to ni ozbiljno shvatio. To me je lepota. I družite se i ovako dosta i po festivalima i verovatno i iz prošlosti. Pa naravno, mislim. Gera sigurno nije ljutio kada sam mu rekao ako isviraš gitaru ko što crtaš, onda nema ništa od našeg zajedničkog. Da, da. To jeste ovaj... Da li su tebi kad za bubnjeve rekli nešto? Pa nisu. Kako da kažem, ja nisam neki naročni bubnjar. Mislim, prosječan sam, slabo razdvajam desnu ruku i desnu nogu. Da, uvek možeš da pogledaš... Da, tempo mi je katastrofalan, recimo, volim da ubrzavam kad me ponese. Jel te ono pogleda, jel nekad im i namjerno daš onako malo vatricu kad sviraš? Da, pa umem ja da zapalim momke, da ih povučem, da. Nije mi to neki naročni problem, ali kako da kažem, mislim, i u mom ranijem bendu Gero Metal, jel, nikada nismo stavili akcent baš na bubnjarske moje sposobnosti, jel.
A više na energiju? Pa da, više na energiju i ja otprilike ekspedujem bubnjeve onoliko koliko je potrebno, koliko je zadovoljavajuća forma i daleko sam od neke virtuoznosti, od nekog naročitog kvaliteta, mislim. Ali bitna je ta energija i ta ljubav. Pa jeste, ipak sam bolji od onih što vole da pevaju, pa pevaju okupativu, jel? To stoji, ali... Lepo je to i hobi, kao što imaju ljudi što rade amaterski strip i to treba... Pa, nikada se nisam ozbiljno bavio bubnjevima, kao recimo moj stariji sin, koji je sad jedan od vrhunskih bubnjara. Ali u to treba uložiti rad, u to treba uložiti trud, znanje, talenat i što ja znam. Ja sam bubnjevima pristupio kao svaštar. Znači, kao nešto uz... Neki lep hobi. Pa da, kao hobi, da popunim neko vreme da bih, kako kažem... I deo kreativnosti kanalisao možda kroz to ili tog nekog... Pa dobro, drugi album Gero Metala se zove Cat Claw, tako da... A, pa sjajan. E, u to ime, evo, malo da zapalimo vatricu. Živeli? Aha, e, pa živeli. Ja sam popio moju, ali... Popio si je već... Skordijska rakija, naš prijatelj... Šta ti znači skordijska? Skordici... Skordiceno pleme keltsko. Da. Evo i ovako... To je onako i urađeno malo da to... Premium je. Rakija, lepo... Jesu ovo rogovi ili uši? Uši, mislim da su uši. Ako je keltski, onda bojim se s rogom. Možda nam je ostavljeno da pogađamo. I tu je Trgo Agent Kafa, koja se lepo slaže sa bojom. Probao sam da uklopim ovaj... Da, nekako... Počinu da se pitan da li su ove stvarno ovi Anasazi iz Puebla pili Rio kafu ili... Da, da, možda su i pili jer su oni tamo sa obala Rio Grande. Da. A kad smo već kod tog Zagora, meni lično, mislim sad, Zagor je kad si ga ti crtao dobio neku svežinu i tu emociju, i jednostavno se i vidi emocija na likovima i uopšte i ta scena koju si ti radio, razlikuje se. I opet, nekome ne mora se dopadne i može da se dopadne, ali po meni je neki dašak svežine, kao što imaju neki autori koji crtaju. To dobro, to je iskorak iz Bonelijevog. Jeste ovo malko drugačiji od i sigurno izazvao reakcije tamo u Italiji. Jeste. Jeste. Jeste, i prozvan sam Grande Kerac. Grande Kerac? Da. Tako da, na ovim festivalima što sam bio u Italiji, stvarno su me onda dočekali sa... izuzetnim poštovanjem. A, sjajan. Radio si, ja mislim, i džim gitara specijalno, koloredicija. Sada radim četvrtog Zagora, da. Sjajan. Znači, tri sam radio. Radio sam prošlost džimija gitare, prošlost Drunk i Daka i Pueblo. Pueblo, inače, izašao i u redovnoj seriji, međutim, imamo i ovo kolekcionarsko izdanje, koje je rasprodato, srećom, uspeo sam da dograbim. Ja sam sada upao u taj takozvani Zagorov staff. Aha. Znači u ekipu koja radi redovno. Prijalo malo promjena na Zagora i da li ti je Zagor možda nešto doneo u tom nekom stvaralačkom opusu? Pa kako da kažem, Je li bilo zanimljivo sa nekim stvarima? Pa jest, ne odnosim se prema njemu samo kao prema pukom poslu. Aha. Kao prema nekim, recimo, epizodama Tarzana koje sam radio, ono, baš korobio. Možda zato što je on deo naše strip mitologije na neki način. Pa da, ali kako da kažem, ja obožavam western. A, zato si se ti tu uklopio u ovu western neku narativu. Pa jeste, kada sam radio džinije gitarom u Mačeva Njenče, dobro, okej, ne problema. Da, može, ali Zagor je već legao. Onda me je pitao Moreno Buratini, scenarista, kaže, pa šta bi volio da radiš? Pa rekao, bilo šta sam onda nije u zatvorenoj prostoriji, ali ako može u pustinji. I onda je... Pa on I onda kaže, on krenuo da piše scenarija, i, da, i onda je rekao, kaže, pa jel ti odgovara ova Bluberijska pustinja, Čuvava, Prli, ne znam ja šta. Su mu rekao, reko, znaš šta, ja bi više voleo nešto John Forda kao imali ste taj neki... Da, Moreno Buratini i ja smo horoskopska braća. A šta ste u horoskopu? Device smo obojice i rođeni smo istog datuma. Ovo mora sve da bude... Samo različitih godina, znači... Sve mora bude pod konac. Ne, gori spoj ne može da bude. Vjerojatno ste dugo razmatrali obojica... Naravno, posedeli smo u Makarskoj satima, recimo, na primjer.
i razlagali to. Da, i u Kragujevcu također, gde smo se i sreli. Da ste dalje razradili. Pa ja sam malo na Kvarnu u stvari dobio da radim Zagora. Stvarno? Pa da. Iskoristio sam priliku na festivalu u Kragujevcu. Bili su pozvani Paola Barbato. Paola Barbato? Barbato, da. Moreno je bio tu i bio je Nučo, kako se zove, crtač Zagora, jel? Džujevito. Da. I u to vreme se, imali smo nameru Plavšić i ja da radimo nekakvu ekstra epizodu Zagora, samo za tvrdokorne zagorologe, u 100 primjeraka. Ali pošto se radi naravno o copyrightu i o liku, onda nismo hteli da radimo to bez veze, onako mimo žita, jel? Ispod žita. I onda sam ja iskoristio priliku da na festivalu u Kragujevcu da pitam Morena da li imamo dozvolu da uradimo tu jednu epizodu od 100 strana Zagora u 101 primjerku i da tu epizodu onda damo njima besplatno da oni mogu da je objave. Njemu se svidela ta ideja u svakom slučaju, ali je rekao, kaže, moramo da pitamo Serđa Bonelija, pošto je on gazd. I on odlučio. Tatko na igru. Tatko na igru, da. To je bio nekakav avgust, čini mi se. Ili kasni juli. Kad je bio taj Kragujevac. Lep i topli dan, verovatno. Da, da. Dogovarali smo se baš u nekom lepom restoranu sa lepom baštom i tako dalje. To mi je ostalo u sećanju na obali nečega. I uglavnom, ostalo je dogovor da kada se Seđa vrati sa odmora, to je bilo 2011. godine. Kada se Seđa vrati sa odmora, da će ga onda Moreno pitati za tu dozvolu i šta ja znam. Seđa se, nažalost, nikad nije vratio sa odmora. Umre u međuvremenu. I onda, pa sad vi znate kako je to u firmama koje su, kada im gazda umre, onda dok se ne vidi... Procedura, da. Procedura. Ko će ostati od urednika, ko neće. Malo se oteglo to, da. Pa, oteglo se, Boga mi, tamo do kraja oktobra i... Nije to ne mnogo. Pa nije to mnogo, ali dobro, oni su efikasni, mislim, u krajnjoj liniji. Ali uglavnom, Moreno nije bio zaboravio na to i on je pitao Davida, sina koji je preuzeo Bonelli, šta misli o tome i Davide je dao zeleno svetlo za to. I tamo kada je stiglo zeleno svetlo, umre i Branko Plavšić te godine u noću. I onda je to besmislio ceo projekat. Kako to nekih prepreka tu, je to nekih okolnosti, da, život priče, da. Ali jedna korisna stvar od svega toga je bilo, zato što posle tog ručka, kada je bilo priče o... I kada sam ja pokazao te Zagorove probne table koje smo uradili Plavšić i ja, šta ja znam, onda posle tog ručka ja sam uvalio Morenu 3 ili 4 albuma Cat Claw. O, iskusno, iskusno. Znači, rekao, evo, ovo sam ja radio, rekao, ovo je ovako čisto kao poklon, kao uspomenu na Kragujevci, šta ja znam. Lep, a i lep. A jeste, da, ali Morena je naravno, onda kad je otišao u hotel posle to večer, šta ja znam, pogledao je malo Cat Claw. Pa onda vidio sam ja ipak neka vrsta ozbiljnog igrača, a ne... Malo više. A ne samo ono fanovski nastrojen klinac koji bih htio da crta. Da. I uglavnom sledeće godine kada smo se sreli u Makarskoj, onda je on meni rekao, kaže da bi voleo da me vidi na Zagoru. Uuu, da, divno. Da, tako da, to mi je, recimo, jedno od dražih priznanja. A i tu ima ono dečije i Zagor, mnogi su počinjali sa Zagorom i nekako... Pa jeste, dobro, ja sam uvijek bio stvari više fan Kastilja i ove druge škole. Naravno, ali Zagor je bio onako... Pa da, jeste, Bonelli... Čak i ko nije znao, toliko o stripu zna za Zagora i to ima taj... Za Bonelli ja sam bio stvari vrlo izbirljiv.
Znači, nisam baš mogao sve da čitam, ali imam neke, recimo, epizode teksta koje sam jako volao četvoriti. Vratno, Vila ili su stari Galepini? Pokazno Zosto, Zoholu Pukovnika, ne Galepini, već više Điolitti. A, Điolitti, Atić, da, da, da. Znači, celo to društvo. Mada sam od Galepinija imalo je to nekog šarma, oni prvi brojevi. Jeste imao nešto, onako... Da, ali meni je jako brzo dosadilo to sekvencioniranje, jel? Jeste imalo, da li sam gde pročitao, ili da si ti tu malo ubacivao neke tu elemente, malo u Zagora nešto svoje, ili nisi imao tu mnogo lufta, da? Pa, nisam hteo previše. Aha, ali mogu malo si onako začinio, što se kaže. Pa nešto, malo, da, ima sada tu nekih scena koje se nikad ne ispojavljivale u Bonelliju. Recimo, ono matriksovsko skakanje sa, preko stene pa na protivnika, jel? Da. Toga nije nikada bilo. Letenje pomoću lijana je isto malo drugačije, pošto imam iskustva na Tarzanu, jel? Da, da. Tako, obično kažu da Zagor je Tarzan u smješnoj majici, jel? Da. Moj Zagor prilično liči na Tarzana, jel? Bežim od toga. Sad, ispala je čista slučajnost u stvari da Zagor jeste proizašao iz Tarzana. On je spoj fantoma Tarzana i Batmana, tako da... To je to, što bi rekao. Jeste. I tako da ja, u stvari, ako se i postavljam nekako prema Zagoru, to mi je kao da crtam ovu trojicu sve zajedno, jel tako? I ono ume da bude i zabavno čak ponekad. To jeste. Da. Da. Iskren da budem, u stvari, najteže mi pada ono crtanje kada je Čiko u pitanju. A, one njegove grimase, to sam baš Ne, nije mi meni problem ni grimase, ne znam ni ja što, nego meni je nekako Čiko prično ako kartonski lik. A jeste, onaj comic relief možda, što se kaže. Da, jeste. I onda sam par puta pokušao da ga nacrtam onako prilično baš realistički, pa ne funkcioniše. Jednostavno, Čiko je Čiko tako. Da, Čiko je. Ne, treba previše filozofirati. I treba da služi tome što služi. Što Gručo služi, Dylan Dogu, to. Pa da, ali Zagora sam recimo onako doveo prilično po nešto svoje. Znači, on je nije ono razbacan kao Black ili šta ja znam, prilično onako žilav. I moj Zagor je prilično mlađi od Ferijevog. Ako Ferijev, recimo, ima nekih 35 godina, malo ne skoro još. Ima 25. Tvoj. Moj ima 25. To, da. A Čiko još uvijek ima 50. Dobro, ja kažem, ima tu svežinu. Pa da. Pa dobro. Ja sam se malo kroz Zagora vratio i Kobri. Ja sam htio reći, rekao, malko me je podsjetio na Kobru, onako u jedinim momentima, rekao, ima ovdje malo i Kobre i tog, čak i te energije. U odnosu na celokupnu dužinu stripa u Pueblu, u stvari akcije nema previše. I onda, pošto nema previše, onda sam ja tu sebi morao da dam oduška da se tu malo raspucam. Da. Jer jedno je crtati 10 konjenika i jašu, i jašu, i jašu, i jašu, i priču, jel? A drugo je kada se onako pomakri. Da, jeste. Da, onda nešto drugo, dobro, nije to moj izum, naravno, ali recimo, ja sam daleko više koristio reference za pejzaže, za mesta događaja. Da, oni kanjoni. Da, oni kanjoni, recimo, antelope kanjoni i tako te stvari. Daleko sam više to koristio u Zagoru nego u običajni Zagorovi crtači, koji se manje više pripuštaju slobodne interpretacije i tako. I ovo najnovija epizoda koju sada radim je prepuna stvarnih mesta koja postoje i tako da... To će se izdanje naći u redovnoj seriji? Da. I možda bude ovako, s obzirom na uređivačku... Ne, sada sam na 225. strani, evo, znači još malo pa će biti kraj. Super. Da, tako da, ja verujem da će Veseli četvrtak u istom obliku. Lepo izgleda i što se kaže, ko voli, on će to da kupi i treba da postoji. A Veseli četvrtak je izdao to kao 4 sveske. Da, jeste i u redovnoj, naravno. I u redovnoj, ali za one prave kolekcionare. Ali ne samo to. Kada smo se dogovarali, Dušan i ja, oko celoga toga, onda smo došli do zaključka da stvarno ovaj veći format daleko više odgovara mom crtežu,
Jeste, dobije malo te raskoši i diše, jeste, što bi rekli. Jeste, da. Pa dobro, hvalim se ja, zato što kod mene ima što da se gleda. Pa ima. Ti crtaš na A3 formatu. Da. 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 To mi je sad već premalo za ovu moju dioptriju, ali... ali izdržat ćeš. Da. Da se vratimo tu i na Kobru, kad smo ga spomenuli. Možeš li da podijeliš nešto sa nama, neku anegdotu, što možda negdje nisi podijelio, da te sad ne davim sa nekim, pošto je to popriličan serijal. Koliko je albuma ukupno izašlo? 17. Da, ali nisu to albumi. Dobro da kažemo epizode. Prve epizode su imale po 20 strana. Mm-hmm. Znači, 1 i 2, 1 album, 3 i 4 druge, 5 i 6 treći, 7, 8 i 9, pošto su vezani. Pričam, to je peti album, pa ima recimo 7 albuma. 7 albuma, zaista lepo. Meni je kad sam kao mlađi kupio taj album, prvo što mi je to bio prvi, jedan od prvih, a možda čak i prvi strip album koji sam kupio, još je bio kolor, još za ono vreme, mislim, za mene, kao klinca koji je ostao osuđena nekoliko brojeva zlatne serije koja je ugašena 90. godine sankcije, meni je to bilo wow, kao da gledam neki film i to je ostavilo veliki utisak i dan danas. Pa dobro, to i jeste root film. Da, da. Produkcija američka, da. Da, da, sad sa tom nekom ovaj... Pa da, i sa jako dobrim kolorom Bojana Kovačevića. Da, zaista dobar kolor, koliko je on ovaj... Pa da, to je u to vrijeme bilo prilično visoka produkcija i taj album, da. Taj album je prodat, ja ne znam, 6-7 zemalja. 6-7 zemalja je Kobra prodat. U to je zaista, pogotovo za ono vrijeme, dan danas da se ne postidi sa ovim novim izdanjima, luksuznim, može da se. Jedino što sad sve ide u integrale, pa... Pa, Kobra je u stvari u 14. epizodi krenuo sa albumskom formom. A, u 14. epizodi. Tek u 14. Anđeo paklo kada je krenuo, onda je to bilo planirano da bude album u 44 strane. I sa namjerom da se koloriše i... Ne, bez namjera da se koloriše. Bez namjera. Da, i nikad neće dozvoliti da se koloriše. A, interesantno, da. I Kate rađan bez namjera da se koloriše. Naravno, i Kate nikad neće izaći u boji, tako da. Da, jer... Bar dok sam ja živ. Dok ne bude posle. Da nemamo neku A i Katu u koloru. Pa dobro, mislim, Arizona Hit je rađena za boju. Da. Tako da, tu okej. Da, ali recimo Papan, na primjer, to bi bilo greo tako. Jeste, slažem. Sa svim onim mračnim scenama to bi se... Izgubilo bi tu svoju... Jeste što nekad strip, ako je s namjerom bude crno-beli, treba da bude crno-beli. Da ostane, da se nekad nakara, još pa, najgore kad se nakara na oboji i to već... Pa ne znam, mislim, biti na primjer ovaj, stvarno sileđija, pa obojiti Morta Cindera, na primjer, to bi bilo užasno. Da, da. Jednostavno. Ja se gadim, recimo, i onih prvih epizoda Blueberry-a koje su onako amaterski kolorisane. A pa jeste malo, da. Sad kad razmislim, dečje novine su izdavale Blueberry-a onda. Pa da. Da, kako, jeste. Pa jeste, dobro, ali to su francuski filmovi, mislim, sa kolorom. To su dobijali i kolore njihove sve, ali... Znači, drugačiji način kolorisanja. Pa, ja ne znam, na primjer, Fort Navajo u Kekecu koji je ovaj, objavljen u koloru ima sasvim drugačiji kolor nego što je kasnije objavljen. Nisam razmišljao o tome uopšte. Ili se meni tako čini. Ovo, ali dok Fort Navajo je još imao nekog šarma sa tim kolorom, gdje se koloristi potrudili i na prilično su dobrom likovnom nivou, neke kasnije epizode kao čovjek sa gvozdenom šakom ili šta sa znam. Sa srebrnom zvezdom. Da, i to je za mene bilo užasno kolorisano, mislim, onako plošno, bez veze. Sa apsolutno nakaradnim izborom boja. Kako da kažem, nije mi se sviđalo. Sad razmišljam, ali možda da. Sam ovaj... Ovaj, znači imamo... Previše blag prema stripovima, pa... Ne, onda imamo one izvanredne epizode, ovaj... kako se zvala, rudnik pogubljenog Nemca. Aha. Ne izgubljenog, nego pogubljenog. Pogubljenog Nemca. Pogubljen, mislim. Da, pogubljen. Šuma toga, da. Da. Ovaj, pa i mi kažemo pogubljen za nekog. Da, pogubljen koji, čovjek. Pogubio pa, se, da. Jeste, a kod nas su to prilično onako bukvalno predali rudnik izgubljenog Nemca. Da. Ovaj, no dobro, i ovaj duh sa zlatnim mecima, jel? I posle ona čuvena Chihuahua Pearl. Da. Da. Ovaj serija sa kovčegom od 500.000 dolara. To su sve fantastične grafike koje je Graota koloristi.
i koje su koloriste bukvalno uništili. Sva sreća, imamo ono marketprintovo izdanje gdje to dolazi do puno. Crno-belo, da. Crno-belo i dobro odštampano, imali smo dobre kopije. To je izašlo, mislim, pred 10 godina kad je ono, bilo... E sad, u tom jednom momentu onda odjednom Žiro se okreće koloru. I imamo onu epizodu Slomljeni nos, čini mi se da je ona prva, Nescafe, ili Fantomsko pleme, nešto od toga dva. Nisam baš jak sa kronologijom. Nisam ni ja, apsolutno. Ali nije bitno. Ali uglavnom tu sada počinje da se Žiro okreće koloru. I počinje planski da radi nešto što će biti kolorisano. I tu nalazi koloriste koji su dostojni tog njegovog crteža prilično. I tu sada imamo stripove koji sasvim funkcionišu kao kolor na Žirovu. I onda odjednom imamo, kada je Šarlijev umro, kada je počeo Žiro i da piše i scenarija, sad odjednom imamo jedan period gdje on jednostavno, on se pogubio, a ne Nemac. I sada odjednom, em što puni crtež grafički, em što ga koloriše. I sad imamo odjednom jedan konglomerat koji više niti je kolor, niti je crno-beo. Neki put je čak ono katastrofalan za oči, naporan previše. To je ono njegovo možda borba i sa samim sobom, jer je on ovamo radio... On je uvijek bio podvojena ličnost, nikad nije znao da li je žiro ili... Hermetička garaža, da, da, ovamo. Tako da, Možda ima i toga, jel da? Pa ja mislim da je njegova... Pa ne, ja mislim da je njegova tragedija u tome što on je imao jednu polovinu običnog čovjeka, a drugu polovinu genijalnog... Genijalnog ludila. Genijalnog ludila, on je imao dva genijalna ludaka u sebi. Koji se stvarno ono... Kao da su dva čovjeka, da, ne, ponekad. Ne, vi kada... Dva ili tri. Pa ne znam šta je bilo u toj njegovoj glavi, ali vi kada pogledate ceo taj njegov opus, koliko je čovjek toga uradio. Imate zastrašujuće opuse, recimo, na primjer, Gina D'Antonija, koji ima ne znam nijakoliko hiljada strana nacrtanih, Dona Lorenza, svih tih... koji su robovali Englezima, Italijana, na primjer, Muci, koliko je uradio strana Texa Willera ili ne znam. Pa i Feri, eto, i pa to. Pa i Feri, na primjer. Ali sve je to nekakav posao serijski koji nije zahtevao previše... Pokretna traka. Da. A vi kada pogledate sada odjednom fantastično veliki opus kao što je recimo Möbius i Žiro sve zajedno, i ne znate šta je genijalnije od čega, kakve su to ideje. Raspamećuje, bukvalno. Pa, vi kada pogledate samo te neke njegove ilustracije, kad pogledate taj raskoš te mašte, talenta, a da ne govorimo o realizaciji kako je to urađeno, onda vi vidite da vi u stvari imate jednog vanvremenskog autora koji ne može da se veže čak ni za žanr. Da se ukalupi negde. Jeste, i Blueberry je u stvari... Čak i Blueberry sam nekako. Blueberry nije western, Blueberry u stvari... žanr sam za sebe. Apsolutno je pomerio sve. Takva fuzija, kako da kažem, američkog izgleda, špageti western filozofije, to je ipak malo ređe za naći. Obično se ljudi opredeljuju ili ćemo raditi ovako ili ćemo raditi onako. Jel? Ne, ovo je neka fuzija. On je bio i hrabar, mislim, sa tim nekim svojim pristupima. Pa dobro, mislim, on je rano i postao slavan i cenjen crtač i onda je mogao sve to... Da, priušti te eksperimente. Jeste, ono, zato jedno je kada vi radite, recimo, za nekog izdavača, pa izdavač može da vam kaže, pa dobro, ne moraš ti ima ko će to da uradi ili ne znam nešto. Njega jednostavno nisi mogao odbiti. Da. I nije on tražio izdavača, nego su izdavači tražili. Tražili njega. Tako, ali imali su i zašto na kraju kraja. Da, apsolutno su imali zašto. Pa malo je stvari takvih genijalnih autora. A imate recimo, na primjer, neke autore koji su isto tako genijalni, ali nisu uspeli. Zato što na nekim drugim poljima nisu bili ili dovoljno interesantni, ili su bili previše ekstremni. Da li bi on ovako harizmatičan kao lično, šta se kaže i to? Koliko sam ja čuo, nisam ga poznao, nažalost, uživo, koliko sam ja čuo, on bi sasvim normalno. Aha, sasvim normalno. Pa dobro, evo, poznajem recimo Hermana, poznajem Serpijerija, poznajem sve te velike crtače, Milaca. I kakvi su, da kažemo, svi ti veliki crtači uglavnom? Ovako kao na sasvim. Pa to je. Sednete, pričate sa njima, mislim, nijedan od njih nije on nekim divom. U zvezama. U zvezde ili ne znam ja što. To me je baš i lepota kad može da se pročaska sa ljudima koji su uticali na strip. Da, kako da kažem, mi smo
Mi smo jedno veliko pleme, puno dece u stvari. To sam i video sad kad je strip festival pa svi pričaju ovako, međusobno komentarišu, šale se, onako, i svako ima tu neku svoju energiju koja onako nekako... Pa jeste, mi smo u stvari svi individualci i tu nema u stvari mesta za neke ego tripove. Svaki radi na neki svoj način, kako da kažem... I svako je za sebe, ono, ne može čak ni toliko da se neki ni porede jer je neko... Kad smo već kod Janje, meni je fascinantan Bernard Panasonic, onako razigran, neobičan, haotičan, recimo... Pa šta drugo očekivati od dvogodišnjeg deteta? Da, to je meni onako fantastično, ta razigranost. Da, mislim, Janje je genijalac. Da, isto i on je tu ubacivao mnoge neke elemente. Pa ne znam, postoje neke mnoge stvari koje... Nažalost, prosječan ovaj... Ne može da uhvati neku muziku, neku pesmu, neku sitnicu, neku misa. Janje je recimo u Nevenu radio neku seriju, ovaj, kako se to zvalo nešto, Zološki vrt profesora Ćumislava. Jeste, bila je sad izložba na trgu i onako imena što im je davao i opise i crteže. Pa kažem taj Ćumislav, pa onda onaj njegov Miš Kosta, na primjer. Da. Mislim, to su ludačke stvari totalno. Mislim, Bernard Panasonic, on je u stvari nečitljiv. On je u stvari... Tabla za sebe, crteža. To čak nisu ni table, to je u stvari gomila blesavština koja je... Ono, fragmenata koje... Koje je skupe dok ste rekli keks. Da, fragmenata koje je onako... Jeste, mislim, očekivati bilo šta smisleno, na primjer, od Bernarda Panasonica, to je suludo. Pošto on to radio na sasvim jedan drugačiji način, mislim. On je imao... neku nameru da pravi nekog Jamesa Bonda, Modesty Blaze ili neku franšizu koja će ići 100 godina. Da, da, da. I on se jednostavno zezao i takav. Da. Sjećam se u striperu sam tada, eto, prvi put su se... Evo recimo, na primjer, imate baš živ strip, primjeri iz U-stripa. Da. Pošto su paralelno izlazili, jel? Znači, imate Bernarda Panasonica sa jednom vrstom humora, imate i ono Anu i Nep što su radili, kako se zvalo, Vaska Tanaka ili Tanaka Vaska Tanaka. Tako, ne, jest. Tak, sad, ne znam, nije bitno, uvijek sam... Taj, što se kaže, spektar. Jeste, ali i to je jedna sasvim drugčija vrsta humora. Da. I onda, kažem, upoređivati sada, paralelno su išli, jel? Sad onda vidite neka sasvim dva drugačija sveta. Pa kao i tvoja vrsta humora koju ti... No, naravno, jednostavno, mislim, ovako nešto što ćete naći u Cat Club, nećete naći u jednom Marvel Monstru. To je ta. Imate humor u Marvelom stripu, naravno i to, jel? Ali ja više crpim humor lupom iz stališnog toma, iz francuskog humora, pošto mi više leži. I naravno iz Pythona. Znači, dobra fuzija svega. Pa, trudim se da pokupim sve ono najbolje. Ja nikada nisam govorio da sam ja nešto naročito originalan ili šta znam. Ja sam u stvari konglomerat, skupljao sam najbolje od Pepe Gonzalesa, od Estebana Marota, od Josea Ortiza, od Raymonda Mašerua Krcka, od Blueberrya, od Hermana, od Kastilja, od Jesusa Blaska. Pa kao i svi veliki crtači koji su opet nekako pa vi, sklop. Pa dobro, to vam je u stvari škola. I kada vi pokupite zanat... I unesete još nešto svoje na to. Onda je vama lako u stvari da vi sebe formirate kao crtača. Isto kao što recimo... Jedan prosječan gitarista mora da svira u 100 bendova, sve i svašta od Silvane do Nirvane, da bi onda tek napravio neki svoj album. Sjeti se Gerija Mura, na primjer. Ima gomilo ovih rockerskih albuma koji su bili onako sasvim prosječni. Čak i kad mu je Ian Pace svirao bubnjeve na albumu, ni to nije bog zna kakav album. I sad odjednom od svega toga pojavi se odjednom Still Got the Blues, mislim, album koji mu je ko s Marsa pao i gdje se čovjek u stvari... Šta je ovo? Vidi se i koliko je raskošan i kao pevač, i kao aranžer, i kao gitarista, i... Mislim, šta pričamo, Gerija? Se prođe sito i rešeto. Jeste, da. Tako isto i crtači. Skupite malo od ovog, malo od onog, ne znam, nešto, i onda stvorite nekakav svoj stil. I onda postanete prepoznatljivi. E sada još ako imate sreća u životu da ste videli onoliko filmova koliko sam ja video, da ste pročitali toliko stripova koliko sam ja pročitao, da ste imali majku koja je bila
nije bilo obrazovana žena, pošto je imala samo osnovnu školu, ali je bila fantastično načitana i otvorena prema svemu. Ona je mene kao klinca od 2 godine vodila u bioskop, na primjer, zato što ona bila... 2 godine? Pa, bila je filmofil, gledala je svaki film koji je dolazio u bioskop, a nije imala kome da me ostavi. Pa prvo što me je naučilo da ne galamim i da ne plačem. I onda ja, recimo, ona me je povede u bioskop, ja spavam, prespavam taj film tamo, mislim, ona ne batrgam se, napravim tamo haos i ona je odgodila film. E, posle sam ja gledao sa film, niš nisam razumeo, ali bila su lepe slike, jel? I onda možete da zamislite klinca 1956-7. godine. Si malo bio ispred vremena na neki način. 1957. godine ja sam imao 5 godina. I sada gledao sam Davija Kroketa sa Fess Parkerom. Disneyjeva ona 2 filma, Davy Crockett i Pirati i Davy Crockett, jel? To je u stvari bilo od serije Davy Crockett napravljena 2 filma. I 58. godine u januaru moja mama meni donosi 5. broj Kekeca. I ja otvaram i vidim Davija Crocketa. I odjednom klinac koji niti zna da čita ili ne znam ja šta, ali prepoznaje likove, i sad odjednom vidi da su čike iz bioskopa došle na moj sto. Na papir. Da, da možemo da se družimo kad god ja hoću da ga otvorim i da gledam. I ta lepota stripa da se čita tempom koji ja hoću, kad hoću. Jeste, tako da sam ja recimo počeo da čitam stripove otprilike negde u 6. godini, jer mama mi je godinu dana čitala stripove. I ja sam... A i to je opet neki način. Ne, učio sam slova otprilike, tako da sam ja pre 6... U osnovnoj školi već. Ja sam već bio sasvim pismen, pisao sam i čitao. Koliko je u stvari faktora uticalo na tebe da ti dođeš do nekih takvih. I isto tako je bilo prilično zagonetka za moju prvu učiteljicu, Vlasta Koholt. Kad smo pisali kose one linije i kad smo počeli slovo da pišemo, ja crtam kose linije već formirano i slova već formirana. I što je najbolje, nije ono nevešto. Nego već ispisan mamin rukopis, mama mi je imala jako lep rukopis. I ti si već imao izgrađen lep rukopis. Od početka mi je ona... To ti je vjerojatno dosta pomoglo negde gde si unosio tekst u oblačiće, gde možda nije morao neko drugi da radi ili da se... Više mi je pomoglo u tome da me disciplinuje. Ja imam recimo... Da dobiješ tu liniju, tu ova... Ja imam sačuvane sveske 4 godine kada sam imao što sam škrabao i ne znam ja šta. Ali već na svesci od 5. godine, to je znači 2. sveska, tamo se već otprilike vidi tramvaj, tamo se već vidi neko vozilo, ne znam ja šta. Ti si ti krenuo da primećuješ i da unosiš to? Naravno, jeste dečije, da, ali sad odjednom pojavljuju se detalji koje deca tog uzrasta baš ne mogu da zapaze. Ne zapaze. I da prenesu, da. Jeste, da. U toj svesci se sada pojavljuju, seća se jako dobro, i neki crteži. Jedne komšinice koja je znala da nacrta žensku facu, recimo, jel? Pa moji pokušaj da to precrtam. Fantastično, da. Fantastično. Da, ja sam otprilike tek u 13. godini, znači to je bilo, već su izašli crtani romani, onda sam počeo da ozbiljnije razmišljam o tome... Kako da kao bojca, dobro, nacrtati. Jeste, da, i imam sveske sačuvane, gde mi je prvi kompletan nacrtan strip. Znači, ličilo na crtane romane, imao je znači 48 strana, sve regularno. A sve po PS-u, već tada je to. Sve po PS-u, da. Ali, interesantno, da nisam imao ni jednu precrtanu sliku. Znači, nisam se oslanjao. Mada smo Tozo Obradović i ja u to vreme već uveliko precrtavali iscrtanih romana. Ali to je pomoglo vremenom da se razvije i tu malo... Ne, to je bila vežba. To je bila vežba. Mi smo imali sistem, recimo, kod mene u dvorištu, ispod kajsi jedne, leto, drveni sto, Toza donese gomilu stripova, ja izvodim crtane romane, tu nam je papir, olovke, i sada crtane romane, kažem Tozu, ajde broj u sebi, Toza broji u sebi, kažem stop, on kaže 42. Okreni. Ne, crtani romani broj 42, ja, dobro. Ajd broj opet u sebi, on broji 37, 37 strana.
ko ne gleda, on šta se ja otvaram, i broj slike, obično je bilo najviše 4. On kaže treća slika, ok, nema problema, izvoli. Treća slika iz tog broja i možda nacrtaš tako. Tako se birala slika. Da, jer mi kada smo počeli da precrtavamo romane, zatekli smo sebe da biramo slike koje ćemo crtati, pa smo neke slike stalno precrtavali jedne iste, a neke izbjegavali. A, ovako nema vrdanja. Ovako nema vrdanja. Da li je bilo ono, ja... Nego šta, nego je bilo, jo, šta mi je ovo upalo, da. Zamisli kada dobiješ, recimo, bio je ovaj, jedna epizoda Jezusa Blaska, Reja Carsona, Kita Carsona, ovoj osvetnici. I tamo ima jedna maslovka gdje se sijuk, si komač i makle između sebe cela. I sad dobiješ to da crtaš. Divote je. Još kao onako mlad. Da. Jeste, ali tu crtaš onda stvarno, mislim, i razmahnute ratnike i konje u raznim pozivima. Baš se uneseš u to. Moraš i onda tu, to je učenje zanata. Prema modelu. Dobra je ta improvizacija, zaista. No, i haj. Bilo ih je sigurno dosta tako nekih. Pa, mi smo 2 leta proveli kod mene u dvorištu. Samo oko stripova se... Pa, i on je bio veliki zaljubljenik stripove i ja sam bio veliki zaljubljenik stripove. Mi smo čak pravili naše privatne novine sa našim stripovima, jel? Nije nam bilo dosta. Kao ono fanzini, što bi rekli sada. Da, pa tako da, ja sećam, moje novine su se zvale Bill novine, Bog zna zašto su se tako zvale. Ali uglavnom, bilo je ono, imali su 4 lista i 4 različita stripa. Jeste to umnožili malo ili tamo, kao samo jedan broj, kao svoje neki projekat? Moja mama je radila u projektnom zavodu, u Zavodu za urbanizam i ona mi je donosila onaj, kako se to kaže, trgovački papir. Aha, za uvijanje. Ne, trgovački papir to je onaj visoki karo. Znači, nema kostice, nego visoki karo, ono je za računovodstvo. Što je imao nekad tako ukoričene sveske sa takvim isto visokim karom. Pa jeste, da, ali taj papir nije bio sečan kao ovi papiri, nego oni su bili u tabacima. Aha. Tako da, recimo, kada dobiješ ti taj tabak sa, recimo, 10 listova, onda to ti je praktično jedan broj. I onda ispunjavaš to, praviš naslovnu stranu. Osmišljavaš sadržaj. Da, jeste, jer crtaš. Onda su bili stripovi u nastavcima. Kao možda i više epizoda tu kao... Pa ne, bili su stripovi u nastavcima, tako da je bilo savršeno normalno da ja, recimo, na primjer, napravim naslovnu stranu, ovdje je sada Phantom, ovdje je svemirski revolveraši, ovdje je Billy Pljuc, neka preteča i... Tog Billy Pljuca, da. Jeste, da. Billy Pljuc u stvari potiče iz mojih mladoločkih dana. Zaista? Pa ne baš takav kakav je, ali zvao se Klempo Skid. E, nisam znao da je imao to. Da, jeste, sa svojim onako vrcavim humorom. Jeste. Da. Zaista lepo. Pa dobro, vrca humor, ajde, to je uslovno rečeno. Billy Pljuc je ipak skup poznatih viceva koje smo to za ja napravili. Dobro, prilagođavali, adaptirali. Pa da, imaju i naših originalnih baš štoseva, ali uglavnom su se oslanjali na neke onako neprelazne viceve. Meni je fantastična ta improvizacija koja je uticala na tvoj razvoj. Pa eto, ostaje da ti se zahvalimo na utrošenom vremenu. Dobro, meni ostaje da vam se izvinim zašto smo se ovako razbrbijali. Neka, pa mi inače radimo jednočasovnu formu, ali smo rekli pre ove emisije sa Banetom nemamo limit i neka ide dokle ide. Stalno se oko toga svađamo, Branko insistira na jednu času. Dobro, jedan novosadski novinar je upao to isto zamku kao i vi sada, jel, ali on je Luka to podelio u 3 emisije. A, to ideje. Pa dobro, da, ali ako ćemo iskreno, mislim, ovolika količina... Ovo će da bude u stvari ovo. Dobro, ali bit će zamorno malo za gledalce da gleda od početka do kraja. Bolje da razbijete to na sitne. Sada ćemo opet mi da se koljemo, da. To bi bilo zanimljivo. To su slatke muke, to možemo reći. Ovo ću snimati. Želimo da se zahvalimo. Bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo. Hvala vam što ste me pozvali u emisiju. Nadam se da je bilo i tebi zanimljivo. Eto, nismo te, malo smo te i sa nekim pitanjima onako drugim. Pa dobro, ovakve stvari... Proispitivali. Ovakve stvari čuli su Oni sa televizije Subotica, televizije... Ali ovdje nisu u ovom kraju imali prilike uopšte da čuju. Čuli su još dalje na jugu, u Leskovcu, čini se. Eto, sad će i zapad, divlji zapad da čuje malo. Eto.
I, pone, i možda i na kablovsku ako neko slučajno upeca. Pa, dobro, ja smatram da su ovakve polunostalgične emisije korisne za mlađe naraštaje, zato što mogu da upoređuju neka druga vremena i sadašnja vremena, ali također i da vide da su principi u stvari isti za sva vremena. I da ostane, što se kaže, dokumentovano. Ne samo dokumentovano, nego da se vidi, recimo, da primjer, mislim, znači jedan pošten rad, predanost u poslu, upornost. Studioznost i upornost, da su osnova svake umetnosti i svakog pristupa nekom stripskom delu. To može biti i dobra poruka, pošto mi često pitamo goste koju poruku mladim ljudima koji žele da ostanu u svojoj sredini. Da. To, eto, to može biti neka poruka da istraju, da budu uporni. Dobro, poruka je jednostavno, ne slušajte ovakve kao što sam ja i radite na svoj način. Da, budite malo i buntovnici. No, naravno, pa bez toga nema i pravu napretku. Jeste. Ovo je bila Kava i Rakija podcast. Branko. Bane Kerac sa nama. To je to. Pozdrav.